Televizija Marš, govornica, ja sam Mile Perić. Upitajte se o tome kako to da do danas niste znali ime i prezime, niti kako izgleda čovek koji je najuspešniji književnik koji piše na srpsko-hrvatskom govornom području, a znate sve o socijalnom, pa čak i o seksualnom životu estradnih zvezda i fudbalera. Moj sagovornik je veliki majstor knjige, verovatno najveći majstor knjige na prostorima bivše Jugoslavije. Moram koristiti ovaj izraz veliki majstor knjige zato što previše vremena će oduzeti kada budem nabrojao sve to čime se on bavi, a u vezi sa knjigom. Jer on je naučnik, doktor književnih nauka i književni teoretičar, prevodilac, urednik, izdavač, enciklopedista, profesor univerziteta, po vokaciji učitelj pisanja, a iznad svega toga, on je umetnički prozaista književnik. Kao naučnik objavio je 8 naučnih monografija ili zbirki svojih radova, od kojih je 2 objavio najugledniji ili jedan od najuglednijih svetskih izdavača koji se bave naukom, nemački, odnosno američki Springer. Kao prevodilac preveo je više od 50 knjiga sa engleskog jezika, kao urednik potpisao je izdavanje negde oko 500 knjiga, kao izdavač više od 200 knjiga je u sobstvenoj izdavačkoj kući objavio. Kao profesor univerziteta i kao učitelj pisanja radio je sa više od 400 studenata i ljudi koji su bili zainteresovani da usavrše svoju veštinu pisanja, a onda ono najvažnije, kao prozaista, napisao je 22 prozna dela koja su u 200 izdanja na 20 jezika objavljena u 23 države. Njegova knjiga je u obaveznoj srednjoškolskoj literaturi jedne države Evropske unije. O njegovim delima se proučava na 2 severnoamerička univerziteta. Dobitnik je jedne od najprestižnijih književnih nagrada koje je u popularnoj kulturi u rangu, recimo, Zlatnog glava ili Zlatne palme. Njegova sabrana dela izašla su skoro istovremeno u Sjedinjenim američkim državama i u Srbiji. Najugledniji književni kritičari našega doba, istina oni u inostranstvu, porede njegovo pisanje sa pisanjem Kalvina, Kafke ili Beketa. Jedan od njih reći će da u mom sagovorniku treba tražiti možda jednog od glavnih kandidata za naslednika čuvenog Borgesa. Ipak sve to malo vredi. Mnogo je više poznat i priznat u inostranstvu nego što je u Srbiji i na Balkanu. Moj sagovornik je profesor doktor Zoran Živković. Gospodine Živkoviću, dobrodošli. Dobar dan. Pa sad kad čujem ove rezime, naime, ja se uplašim, nekako mi dođe, ustanem i kažem slava mu, da mi je neko rekao negde, recimo, pre 50 godina, šta me čeka. Pitanje je da li bi se ja odvažio da se upustim u to da nekako se na kraju dogodi pola veka kasnije da imam jedan ovakav spisak. Nekako sebe doživljavam jednostavnije. Jedan od vaših uslova za ovaj intervju bio je da uradim ono što ste valjda nadali se da će uraditi svako od novinara koji u nekom masovnom mediju razgovara sa vama, a to je da sednem i da pročitam najmanje jednu ili više od jedne vaše knjige, i čak ste mi dali naslove koje bi trebalo pročitati. Ja sam pročitao Četvrti krug, pročitao sam Biblioteku i počeo sam čitati 7 Dodira muzike. Noćas sam čitao prvu priču iz 7 Dodira muzike. To je priča koja se zove Šapat. Ona je na mene ostavila veoma snažan utisak. Neću da prepričavam našim gledalcima o čemu se radi. Vaše knjige se mogu pronaći, gomila naših izdavača izdavala vaše knjige. Nisam siguran da ih još uvek ima u prodaji, ali znam da ima i drugih načina da se dođe do vaših knjiga. Priča pod nazivom Šapat i 7 Dodira muzike, koliko vam i zašto vam znači? Ona je zbilja posebna knjiga u mom životu, u životu kao pisca i ne samo kao pisca. Ja mislim da sam ja tu zapravo kroz tu priču i zahvaljujući toj priči dobio najviše što se može dobiti u prozi. To što sam dobio je daleko iznad svih
taštini prijatni književnih nagrada. Naime, javio mi se kada se pojavilo američko izdanje Sedam dodira muzike, posle nekog vremena mi se javio jedan građanin odande koji je nastavnik u srednjoj školi da mi ispriča ono što se tamo zbilo. On je običavao jednomesečno da u svom razredu jedan od časova posveti tome što će da pročita priču neku koja je na njega ostavila naročito jak utisak. I sad u razredu imao jednog mališana koji je bio autističan, koji je dakle pohađao taj školu, ali je imao poseban tretman, on nikada ni jednu reč nije rekao i onda su morali za njega neke testove da prave i da ga drže kao, nisu hteli ga drže u posebnom odelenju, nego da bi se valjda da bi se lakše uključio u nekakav normalan život, oni su ga držali u uobičajenom odeljenju, bile su tu neke posebnosti. Jedan građanin, jedan asistent je dolazio pri kraju svakog časa da ga povede do druge učionice, oni tamo menjaju često učionice. I sada je tom prilikom kada je dakle, nastavnik pročitao priču Šapat, a ovdje se otvoren zagradu, nipošto ne želeći da prepričavam, ali samo da dam kontekst priče, reč je o jednom također nastavniku koji ima petoro autistične dece u svom razredu sa kojima pokušava da uspostavi neki kontakt i sad tu priču počinje. I svi su saslušali priču sa, pretpostavljam, sa pažnjom i ovaj mališan i u to se i čas nekako završio, priča tamo traje otprilike toliko koliko jedan čas. I došao je taj asistent da ga odvede u drugu, on bi obično navraćao koji minut pre kraja časa da ga odvede u drugu učionicu. I mališan je krenuo sa njim prema vratima i jedan put je zastao. Zastao, okrenuo se prema učitelju, nastavniku svom i prvi put od kada je tu u školi, a to je šesti razred bio, izgovorio jednu reč. Rekao hvala. Hvala, thank you. Da. Dakle, tog časa sam ja dobio mnogo više nego što bi ikada mogao dobijem kroz bilo koju nagradu. Zbilja, šta se više može umetnosti proze dobiti nego to da nadahnete jednog mališana začaurenog u svoju autističku, taj autistički oklop, da najzad izađe iz njega i da ga nekako nešto iz spoljnog sveta toliko dirne da se on oglasi. Vi ste racionalan čovjek, skeptik ste. Ima tu podeljeno su mišljenje o tome. Ja recimo sebe tako doživljavam, ali ne misle svi tako. Kako biste objasnili to što se desilo? Pa ja sam čovjek sumnja, ne vere, dakle ja nikako ne bi u tome video ništa više nego što izgleda da jeste. To je da je prosto mališan pre svega pažljiv slušalac i da je dakle se susreo sa temom koja mu je valjda ne može mu ništa biti bliže od toga. Je li tako? Dakle, junaci moje priče su također autistična deca. Te priče Šapat, jel da, i tu je došlo do nekakve interferencije, do nekakvog poklapanja i on je, dakle, ono što bi inače zadržao za sebe, prvi put nekako nadahnut ime, zamišljam ja tako, ispoljio, oglasio se, izišao iz tog oklopa, jel da, i to je dragoceno. Znate, to sad izvesno terapeutsko dejstvo proze. Proze je, kako da vam kažem, ona je blagorodna, ona ume ako oplemenjujuća, ona dakle nam pomaže da život koji bi inače bio, ako ne baš turuban, a ono jednoličan i isprezan, da ga nekako obogatimo i oplemenimo. Eto, to se dogodilo onda, dakle, trenutak nekakvog poklapanja, dakle, između onoga što je mališanu bilo potrebno da se otvori i, dakle, jedne priče koja ga je na to nadahnula. Je li samo vrhunska proza, ona koja je zaista umetnička, ima sposobnost da nas dirne, da nas podstakne, da pobudi nešto u nama? Pa ne vidim kako bi to mogla da uradi trivijalna književnost. Nažalost, trivijalna književnost je u ogromnoj prevlasti tu u smislu da je 90 i
recimo 7-8% proze, ali to ne važi samo za prozu, važi za bilo koju drugu stvaralačku oblast, dakle je trivijalno, bezvredno, zabavno, lako štivo, najčešće polupismeno, i ono zadovoljava, dakle, one građanke i građane koji u, dakle, čitanju, ako uopšte čitaju, a takvih je samo 3% u svakoj populaciji, pa je tako i kod nas, dakle, imaju potrebu da se lako zabave. E, ali tu je na svu sreću onih 2,5-3% velike, visoke književnosti koja je pre svega umetnost i onda deluje kao i svaka velika umetnost. Dakle, ona nam donosi nešto novo, dakle, ona nas obogaćuje, oplemenjuje, ona nam čini život smislenijim, a šta bi se više moglo očekivati od umetnosti. U našoj popularnoj kulturi i u javnosti vi ste pogrešno percipirani kao neko ko se bavi nečim čime se ne bavi ili kao neko ko je autor žanrovske, a ne takozvane visoke književnosti. I taj nesporazum se uporno održava i održava se, čini mi se, i u stručnim krugovima, i vi kao da na to ne možete uticati. Ne samo da se za vas nedovoljno zna ili ne zna, nego i oni koji vas znaju, osim jako malog broja ljudi, doživljavaju vas kao žanrovskog pisca. Krivica za to je po svoj prilici do vlasnika i do urednika medija koji ne ispravljaju greške ili se ne trude da možda ažuriraju informacije koje imaju o vama. Milka Canić je skoro nepogrešiva bila dok je bila živa. Pričamo o jednom domaćem kvizu u kome je tačan odgovor bio da ste vi najpoznatiji domaći pisac naučne fantastike, iako vi nikada niste objavili ni jednu knjigu koja bi sadržala naučno-fantastičnu prozu. Da stvar bude gora, koleginica sa vašeg fakulteta, profesor dr. Tanja Popović, je objavila rečnik književnih termina na 466. strani, piše da je Zoran Živković pisac naučne fantastike. Pazite, imamo dva relevantna izvora, državnu televiziju na jednoj strani za masovnu kulturu, imamo vašu koleginicu u nečemu što spada otprilike u sekundarnu ili u tercijarnu naučnu literaturu koja kaže da ste vi pisac naučne fantastike. Kako izlazite na kraj sa time da vas ne samo možda ne priznaju dovoljno, nego vas čak i pogrešno doživljavaju u popularnoj kulturi? Pa to mi pre svega govori da ljudi ne čitaju. I zapravo moj najveći problem jeste u tome što bi sve bilo jasnije i ne bi opšte postojale nedoumice da oni koji imaju razloga da se bave na bilo koji način mojom prozom, dakle, daju sebi truda da bar pročitaju to. Da je koleginica Popović, koja je autor tog leksikona književnih pojmova, dala sebi, potrudila se malo da, dakle, da pročita bar jednu moju knjigu, bilo koju, ona bi lako se uverila da tu nema ni u tragovima naučne fantastike, ali ona tu nije, i onda se ta greška prosto ponavlja, ide iz, ja ne znam da li, pretpostavljam da ima više izdanja te knjige i tu grešku niko neće da ispravi. Ali nije to glavni problem. Dakle, sad oni koji su baš u nedoumici da li je tu ispravljeno ili nije, mogu da se sami najbolje uvere tako što će uzeti da pročitaju. Nečitanje je glavni problem. To je, dakle, ono što oko čega se spoplićemo. Na kvizovima se zbilja ja javljam tamo i tek odskora se nekako tu nestaje bar onaj prefiks naučna, pa ostaje samo pisac fantastike, što je sad više me negura u nekakav zabran žanra, jer fantastika nije žanr, fantastika je prosto jedan od dva velika vida književnosti, čak vid koji je tu znatno pretežniji od ovog, i po književnost važniji od ovog realističkog vida književnosti, je li tako? I onda mi je nekako lakše. Ali nemam ja problema inače sa tim. Evo vam recimo anegdota od pre neki dan. Dakle, vozim se autobusom i sada ulazi jedan tata sa svojom ćerkicom malom, i sad kako su te gužve nesnosne tamo bile tog dana, on onako nervozno zatraži od mladića, a nepotrebno nervozno da on ustane.
I Mladić ustane i meni se učini da je situacija naelektrisana i da bih je nekako pacifikovao malo da bi smirio. Pošto je ta devojčica sela na mesto od mladića koji je ustao, ja je pitam, a kako se ti zoveš? I sad ona nekako prvo pogne glavu, pa ne odgovara meni, nego se okrene kao ovom mladiću koji je ustao, kao da mu se izvinja, kaže, a kako se ti zoveš? I on se čuti, gleda mene, a onda se tek devojčica okrene ka meni i kaže, a gledajući tog mladića, kaže, a meni, kako se ti zoveš? Kaže me, ja se zovem Zoran. E sad njen tata interveniše. Kaže, čika ne samo da se zove Zoran, nego je to naš najveći pisac naučne fantastike, a i ne samo naš, nego i svetski. Se zamislite vi da u toj situaciji ja u krcatom autobusu krenem da objašnjavam da ja nisam pisac naučne fantastike. Kada vam trojica kažu da ste pijani, ležite i valjete se, oni koji treba da znaju da ja, naime, nisam pisac naučne fantastike, znaju, ali da ne nastane sad odavde nekakva velika zabluda koja i zabuna koja bi mogla da me da nekako baci pogrešno svetlo na ono čim sam se zbilja bavio jednim dobrim delom života, odnosno 15. godina. Ja apsolutno ništa nemam protiv naučne fantastike. Dakle, ja mislim i dalje da je to jedna od dve velike vrste književnosti koja je dakle obeležila umetnost proze 20. veka, da 20. vek nam je dao dve velike fantastike, dao nam je magijski realizam i naučnu fantastiku. I ja sam se sa velikim zadovoljstvom i pionirski u nekoliko bavio naučnom fantastikom, negdje profesionalno bavio, čitao sam je dobar deo života, recimo čitam posljednjih 10 godina, tu nema ničeg novog, ali sam se profesionalno bavio njome recimo od 75. do 90. kada mi izišla enciklopedija naučne fantastike. 90. izvinjam se. 90. Dakle, 15 godina sam je sa 5. 90. I tu sam se zbilja ogledao u gotovo svim videovima te književne vrste. Evo vidite, izbegavam da kažem žanr, jer mislim da nije žanr, odnosno ne u onom smislu u kome je žanr sinonim za nešto pežurativno, dakle književno niže, književno bezvredno. Dakle, bio sam neko ko je magistrirao i doktorirao, pa biste pobrojali tamo iz naučne fantastike, koji je, dakle, pisao knjige o naučnoj fantastici, računajući tu enciklopediju, koji je bio izdavač, urednik, sve ono valjda što se može biti u jednoj oblasti, osim što nisam pisao naučnu fantastiku. Zapravo nisam uopšte pisao prozu. U vreme kad sam ja napisao prvi prozni red 1993. godine, ja sam već praktično prestajao da se bavim naučnom fantastikom. Naime, zašto? Kad napišete jednog časa enciklopediju naučne fantastike, a to je već samo po sebi bilo nečeg neprirodnog u tome, naime enciklopediju po pravilu pišu timovi ljudi, ovo je bio one man show, dakle ja sam i tu u vreme pre interneta, što danas s ovim novim klincima izgleda potpuno nemoguće, neverovatno, seo i 5 godina radio i napisao enciklopediju naučne fantastike koja ima svoju istorijsku vrednost. Ona je sad nekako neažurirana, ali dalje nešto što unutar onog razdoblja na koje se odnosi, ona je jedan, čini mi se, pouzdan vodič kroz tu oblast. Dakle, ja sam bio sve drugo, samo ne pisac naučne fantastike, ali prosto nisam u to vreme bio pisac ničega. I kad sam počeo pišem 1993. godine, dakle, nekako se očekivalo po inerciji, budući da sam kao javna ličnost prethodnih 18 godina, dakle, bio najviše prepoznat kao neko ko se bavi naučnom fantastikom, pa se onda po inerciji pretpostavilo da sad ja sad, budući da je sve ostalo bilo vezano za naučnu fantastiku, da sad nužno mora i pisanje da bude naučna fantastika. I onda su čak i ovi neki ljudi koji su to čitali nekako na silu hteli o tome da vide naučnu fantastiku, iako je bilo jasno da nije. Naime, zašto nije naučna fantastika? Ja sam teorijski mogao da zbilja i da se i u pisanju bavim naučnom fantastikom.
Pa, kako da vam kažem, razlog je bio uglavnom sledeći. Nekako u vreme kad sam ja počinjao da pišem, došlo je do jednog, kako da vam kažem, do jedne silazne putanje, na jednoj silaznoj putanji se našla cela naučna fantastika. Naime, ona je obavila svoju veliku misiju u 20. veku i jednog časa se našla na zalasku. Naime, nije nam više bila potrebna. Nije bilo neophodno da čitamo naučnu fantastiku da bismo videli kakav nam svet predstoji u neposrednoj budućnosti. Mi smo počeli da živimo u naučnoj fantastici. Ta spravica koju imate pred sobom, taj telefon je zapravo simbol naučne fantastike. Na stranu to što to niko nije predvideo u delima naučne fantastike sve dok se maltene nije pojavilo. Ali ta napravica koju svi danas koristimo sa svim onim pogodnostima koje nudi, ona je mnogo više nego što smo u 20. veku zamišljali kako će izgledati svet budućnosti. Dogod sad sa tom napravom, ja prosto više ne znam u čemu bi se u naučnoj fantastici pisalo. Mi smo došli do nekakvog iscrpljenja tema iz naučne fantastike i to možete najbolje da vidite po tome da više uopšte nema nekakvih velik. Piše se dalje naučna fantastika, ali piše se po inerciji koju diktira industrija knjige. Ali niti ima velikih imena, niti ima, što je možda i važnije, velikih filmova. Sve ovo što nam se servira kao nekakvi filmovi, ja do duše to vrlo nevoljno odlazim da gledam. Evo sad sam gledao valjda najgori naučno-fantastični film u poslednjih 30 godina. To je Ad Astra, koja je prosto toliko u svakom pogledu potpuno. Evo, upotrebit ću jako reč, nemojte mi zameriti, koja je starija. Da je meni došlo da izađem negde na sredini i samo neka mazohistička upornost me držala tamo. Dakle, mi živimo u svetu naučne fantastike i dakle, nije nam više potrebno da imamo književnost te vrste, ali nam je svakako dramatično potrebno da imamo novu vrstu fantastike koja je primerena 21. veku. I ako ja smem da sad dam ne kompliment, nego da dam jedan pozitivan kvalifikativ svoj prozi, dakle prozi koja nije sva moja proza fantastika, ali onim delima koje jeste, onda je to što ona sudeluju u formiranju te nove fantastike, fantastike 21. veka koja još nema. Dakle, svoj naziv i ne znam ni da li će ga imati, ali to je sad gotovo jedan neformalni pokret. Tu su, recimo, bar po onome što se sada akademski izučava, tu su, naravno, pre mene Murakami, recimo, Okazuo i Shiguro. Ovo u Evropi je moja proza ta na koju se najpre pomisli kada se govori o nekoj toj novoj vrsti fantastike. A spravica koju ste malo prepomenuli, ova spravica, ima u sebi 400 naslova iz naučne fantastike, uključujući sve što je izdato na CD-ima Polaris 1 i Polaris 2. Naravno, ima ona još oko 3500 knjiga koje ja verovatno najveći deo njih neću pročitati do kraja života, niti mogu pročitati. Ali ono što hoću da vas pitam jeste, ako je naučna fantastika mrtva, kako to onda da ja, a i mnogi drugi, svako malo se vratimo, recimo, Ursuli Le Guin ili, ne znam, Rami ili Zadužbini, ali Ursuli Le Guin se, recimo, vraćam svake godine da ponešto pročitam od nje. Otkud u nama ili otkud u meni onda potreba da se vratim tim klasicima naučne fantastike? Godište je u pitanju. Naime, vi i ja smo nekako vrlo bliski po godištu i dakle, mi smo bili savremenici druge polovine 20. veka kada je naučna fantastika bila na svom vrhuncu i to nama nešto znači i to nam govori. Novim generacijama, međutim, ne. Oni ljudi pre svega, što je tužno, naravno, znatno manje čitaju, nego oni nemaju čemu da se vrate ili još gotovo ništa prvi put nisu pročitali. Da biste se vratili, vi morate već da imate nešto u pročitanom fondu. Dakle, oni nemaju čemu da se vrate. Što je šteta, u stvari, jer ovo što im se danas servira i nudi je daleko
ispod onoga što je naše to vreme, druga polovina 20. veka, imala da ponudi u umetnosti fantastike. Dakle, to ovo, ako se uopšte nešto čita, onda se zapravo čita i gleda ono što je najrđavije. Ali tako je vreme, idemo ka jednoj, opet sustežem da upotrebim jaku reč, ka jednoj debilizaciji, dakle, onoga što je, recimo, što bi moglo da bude široko čitateljstvo, ako uopšte nešto čitaju ljudi danas, a sve manje čitaju, se javlja da na duše paradoks, otvaram zagradu, sve više postoji sklonost ka pisanju, sve manje ka čitanju. Ja imam, dakle, iako sam se penzionisao, pa nisam na fakultetu više, odnosno vanredno jesam na kursu za doktorske studije, ali sam, radim kod kuće sa tri sjajne grupe ljudi koje zanima književnost. I dakle, čak i njih moram ponekad da uveravam da kao pisci čitaju, jer se nikada neće formirati kao pisci ako ne budu čitali. Kako da vam kažem, ja vam jedan primer, dakle, kad je sajam knjiga u Beogradu bio najposećeniji, to je, mislim, bilo 2011. ili 2012. Ukupna poseta sajmu sa svim onim građanima koji dođu pa ne mrdnu dalje od onih pljeskavica, dakle svi koji uđu na sajam, je bilo negde oko 215.000. I to je otprilike broj ljudi koji se inače zanima za knjigu, 3% populacije. 3% populacije čita, a neredovno i zapravo kad biste tragali za onim ljudima kojima je knjiga, kao što je bila u nekim ranijim vremenima i kao što je bila na nekim, možda još više u nekim drugim podnebljima, onda bi taj broj bio još manji. Ali to je tako kako je. Znate, ja sam vodeći, dakle, kurs kreativnog pisanja na Filološkom fakultetu, zapravo glavni problem imao kada je trebalo animirati te koji su se od svoje volje upisali na kurs kreativnog pisanja, pretpostavljam sa ambicijom da ako ne baš postanu pisci, a ono da se pripreme za to, jel da, sa njih sam imao problem da uverim da treba da čitaju. A nema bolje kursa kreativnog pisanja od kreativnog čitanja. Vi ste, zahvaljujući verovatno televiziji, kod nas ikona naučne fantastike. Kad se kaže SF, onda se pomisli na vas. I zato je krivica verovatno do televizije. Bilo je vreme, čini mi se, 84. godina prošlog veka, kada ste se na televiziji redovno pojavljivali u nečemu što je bio vaš autorski serijal, posle koga su sledili filmovi. Mislim da se to zvalo... Zvezdani ekran. Zvezdani ekran se, čini mi se, zvala knjiga. Ovo je bio ciklus 8 decenija naučno-fantastičnog filma, je li tako? To je podnaslov bio i tamo je bio Zvezdani ekran. Vaš glas, umirujući. Profesorski ravan i poučan, vaš lik su izgleda učinili tu ili naterali nas u tu grešku da vas danas percipiramo kao nekoga koji ima veze sa SF-om, iako je vi više nemate. Ali postoji jedna stvar koju ste vi, čini mi se, samo usputno pomenuli. Ima nekoliko stvari u kojima ste vi prvi u našoj zemlji. Jedna je da ste 1982. godine bili prvi doktor naučno-fantastične književnosti, je li tako? Odnosno, u naslovu vaše doktorske disertacije je postojalo postanak naučne fantastike ili pretvaranje naučne fantastike u umetničku prozu. Da, nastanak naučne fantastike kao žanr umetničke proze. Da, naime, ja sam, formalno govoreći, dakle, ja sam doktor nauke o književnosti. Moja teza ili tema doktorskog rada jeste naučna fantastika. Prethodno je to 3 godine ranije, 79. je magisterski. I taj magisterski je na duge staze zapravo čak možda i značajniji. On se bavio opusom Artura Clarka, ta tema ima... Antropomorfizam, je li tako? Tako je, i motiv prvog kontakta u delima Artura Clarka. Artur Clark je bio, da podsjetim, ove mlađe koji su to nekako možda još nisu stigli da doznaju, bio jedan od najizvrsnijih pisaca naučne fantastike. I bavio se onim što je možda najosobenije, jedna od dve najosobenije teme te književne vrste, dakle, usputovanje kroz vreme, to je druga tema, prvi kontakt, i onda je
to bilo. Sad zanimljivo je da je taj moj rad iz 79. Prvi akademski rad uopšte, Clark mi je sam to napisao. Dakle, da. Prvi akademski rad prvi o akademski, Arturu Clarku? A ne Arturu, da, o prozi Artura Clarka. Ništa drugo nije, čak sve do 92. godine nije postojao ni jedan drugi rad o Clarku. Tu je jedna Ruskinja isto odbranila tezu o njemu. Englezi su počeli prvi radovi akademski. Ne eseji i prikazi njegovih knjiga, to je drugo, ali akademski rad se na engleskom pojavio već duboko u 21. veku. Da nastavim sa ovim što sam hteo reći, u čemu ste sve prvi. Vi ste sad dodali da ste zapravo i napisali prvu studiju o Arturu, prvu naučnu studiju o Arturu Clarku. Osnivač ste sa svojim prijateljem, sa svojom suprugom i njegovom suprugom prve privatne izdavačke kuće, ozbiljne izdavačke kuće u ondašnjoj Jugoslaviji, izdavački atelje Polaris. Dotle nije postojalo ništa slično i vi ste se, malo pre ste sami rekli, koliko nekih 15. godina, čini mi se, od 1982. do 1997. godine bavili izdavanjem sobstvenih knjiga, zapravo knjiga koje ste sami izdavali. Da, samo istine radi i pravde radi da vas samo malo dopunim. Naime, zapravo nisam prvi. Pre mene je u privatno izdavaštvo otvorio je ta vrata Mašić. On je bio dizajner knjige, grafički umetnik, i on je prvi pre mene imao tu, dakle, jednu ediciju koja je našla, iskoristio rupu u zakonu kao što sam ja iskoristio 82. To danas izgleda fantastično, dakle, niste nikako mogli da budete privatni izdavač. A onda je u republičkom srpskom zakonodavstvu, ne jugoslovenskom, za razliku od ostalih republičkih zakonodavstava iz drugih republika, se javila mogućnost, nekako je to prošlo, i dalje mi je zagonetka i bit će mi za ovih zagonetka kako su to uspeli da proguraju, ali javila se mogućnost da prevodilac objavi kao vlastito izdanje svoje autorsko delo, dakle prevodilačko delo. Dakle, prevodilačko delo je dignuto na rang autorskog dela, što svakako jeste, i onda se pojavila mogućnost da ponuđena je mogućnost, odnosno nije bilo protivzakonito, da vi sami to objavite. Mašić je to koju godinu pre mene iskoristio tako što je, je takođe dopušteno da grafički urednik svoje delo, dakle svoj doprinos knjizi, da se to proglasi takođe za autorsko delo, pa je on iskoristio tu rupu u zakonu, odnosno krenuo je da objavljuje privatno knjige drugih autora, ali je njegov doprinos bio grafički dizajn kao autorsko delo. A onda sam ja iskoristio ovo prvi i pa da, ja sam, naime, mogućnost da se objavi ta knjiga je bila ta da ja objavim svoje autorsko prevodilačko delo. I sad, ako bi se sad neko zbilje udubio u to šta piše u impresumu Polarisovih izdanja, stoji ovakva formulacija: samostalno autorsko prevodilačko izdanje, pa se onda nabrajemo, evo, počelo je tako sa nas četvoro, kasnije se to menjalo. Ali sva izdanja, dok je formalno, Polaris nikada nije bio, dakle, kako da vam kažem, izdavačka kuća Lege Artis, dakle, to nije bila jedna institucija. Nego je to bilo nešto zašto se koristio eufemizam atelje, što nije zapravo značilo ništa. I vrlo je, tu imate jednu anegdotu, dakle, ja sam, budući da sam sve radio tako da nemam nikakvih problema sa zakonom, kad sam počeo da objavljujem knjige, ja sam na kraju prve godine, kad se to okončalo, dakle prva godina izdavaštva, tu se ostvario nekakav prihod, otišao upravo prihoda da to prijavim. I sada su oni tamo ljudi imali velike glavobolja, nisu znali u koju kategoriju poreskih obveznika da me svrstaju. Tamo je, nije prosto bilo predviđeno, dakle, nigde se nije moglo, nije postojala rubrika, dakle, samostalni izdavač koji objavljuje svoje autorska dela. Dakle, nisam radio ništa nezakonito, ali se opšti zakon koji dozvoljava i nekakav posebni poreski zakon nisu bili usklađeni, nije postojalo ništa. I onda su se oni, želeći da mi svakako naplate porez, domišljali šta da urade, i onda je nekom genijalno palo tamo na pamet da me pita da li ja te knjige prevozim. Pa rekao sam, gde bih ja prevozio te knjige?
Pa kaže, negdje ih morate prevoditi, šta radite s njima kad se odštampaju? Pa kažem, odem kolima do štamparije pa ih dovezem do kuće. Dakle, prevozite ih. Kažem, ja prevozim. Odlično, bit ćete taksista. I ja sam se formalno za poreske vlasti Jugoslavije dobrih 8 godina vodio formalno kao taksista koji se bavi prevozom knjiga. Jer nisu imali ni jednu drugu rubriku da me dame. Da bi glupost mogla biti jedan od razloga što je ona država propala. Pa, kako da vam kažem, oni su ljudi morali da se nekako snađu. Dakle, nisu nigde mogli da me ni u kakvu drugu grupu stave i to im je jedno. Bilo je malo rubrika za privatnike, znate. Vaša... Berberin sam mogu također da budem, ali sad, mislim, zamislite vi da sam koji izdavaš plaću porez kao Berberin ili Šuster, to bi tek bilo neprirodno. Vaša ondašnja supruga je naš afirmisani prevodilac, gospođa Mirjana Živković. Ovo u vezi prve nagrade koju ste dobili. 1978. godine u Briselu dobijate Evropsku nagradu za najbolji prevod naučne fantastike. Je li to zbilja vaša nagrada ili je možda nagrada koju delite sa svojom suprugom? Ne, u to vreme je bila moja nagrada i čak za neko određeno delo, ali ja tu nagradu nigde ne pominjem jer je zapravo ona u nekoliko... Pa mislim, moram upotrebiti tu reč, dakle nezaslužena. Naime, da bi neko mogao da proceni kvalitet prevoda, taj neko je morao da to prosto pročita bar. Žiri je tamo bio sastavljen od Evropljana od kojih niko nije znao ni reč srpskog. Nego je prosto nekako, bilo je potrebno dodeliti nekome nagradu za prevođenje i sad je se ispostavilo da ja tog časa od svih onih koji su zatekli u Brislu tamo imam najviše prevoda i nije bilo ni drugih kandidata i onda su mi oni dali tu nagradu i ja se sad onako... Pravim kao da zapravo nje nema i nigde ne pominjem, znam zapravo da nije zaslužena, nego je prosto dobijena samo zahvaljujući okolnosti da sam se sam zatekao u Brislu i da nije bilo protiv kandidata, pa je onda bilo, nije bilo druge, nije bilo konkurencije. Ne znam da li ste sabrali, ali vi imate mnogo više nagrada za svoj rad na polju naučne fantastike, iako niste ništa napisali od naučno-fantastične proze, nego što imate za prozu, bar gledano formalnih nagrada. I zanimljiva stvar, izuzimajući ovu nagradu iz Brisela 1978. godine, sve druge nagrade za SF ste dobili u poslednje 4 godine. A to je vreme kada vi već ste afirmisani pisac umetničke proze u sferi fantastike, a ne u žanru naučne fantastike. Dobili ste ovu nagradu evropskog velemajstora u Dortmundu, je li tako, pre 2 godine. Od 2013. i 2015. godine dobijate seriju nagrada Art Anima, Stanislav Lem, onda zatim Zlatni zmaj. I zaboravio sam šta bi bila. To je treća, naime, ali samo da vam kažem to, nigde ni u jednoj od njih, koliko me sad pamćenje služi, ne stoji eksplicitno naučna fantastika. Mislim da sem kod ovoga Solarisa stoji na ovim drugima samo za fantastiku. I ovu Dortmundu što je ovaj... Je to moć predubeđenja, je li tako? Je to moć medijske slike koja se formira o nekome... Kako se uzme, znate... Imidža, nezavisno od toga šta čovek u stvari radi ili nezavisno od toga kako i koliko čovek radi. Recimo, Solaris pokrene tu nagradu i onda im nekako izgleda najprirodnije da daju onom ko je najstariji, ko se bar nekako, bar jedan deo života bavio time. I onda neko, sad tu je jedan od reki povlastica starosti je to. Dakle, sad vas oni najprije imaju u vidu ko veli ovaj će još tu, neće baš dugo, još ajde da mu damo dok je živ. Ako uzmemo standarde Ujedinjenih nacija važeće, vi zbilja spadate u stare ljude. Ujedinjene nacije kažu da čovek koji je stario 65 godina. Je ili mrtav ili je star. Je, da, da, je star čovek. Vi ste rođeni 5. oktobra na taj simbolični... A ne, to su optuživali su me da sam to s predumišljem uradio dalekovido, 52 godine ranije da bih imao dobru političku poziciju ako se nikad nisam bavio politikom u nekom datumu, da sam baš rođen 5. oktobra, tako, s predumišljem. A 90. godina viđao sam vas na protestima u Beogradu. Pa dobro, ali ne kao političara, nego kao frustriranog građanina kome je bilo dosta svega onoga što se tamo događalo i onda sam čak sam se javno oglašavao, sad sam skoro našao pukim slučajem, sam u
među u arhivi nekoj na koji sam i zaboravio, našao neki svoj intervju u kratkovečnom tadašnjem listu iz sredine 90. godina Demokratija, gde ja objašnjavam da, odnosno lamentiram na time da mi RTS emituje reprizu serije Zvezdani ekran koju ste pomenuli, a da ja istovremeno sam svakodnevno prolazim pored RTS-a i tamo udaram u šerpe, lonci i onaj ceo inventar koji je bio, tako da evo vidite, ali nije to, ja nikada nisam imao političke ambicije, ali to je prosto bio duh vremena, dakle, to je kao i svima, pretpostavljam, ili velikoj većini nas je doslogrdilo ono što se tada događalo, pa sam bio na napoljenu ulici. Borges, koga često dovode u vezu sa vama, zapravo obrnuto bi bilo tačnije. On mene sa njim, da. Vas dovode sa njim. Jednom prilikom rekao da je zadatak ili obaveza umetnika da radi sve što može protiv autoritarne vlasti i svega onoga što ona znači. Jel osjećate u sebi taj imperativ da, obzirom da se bavite javnim poslom, da se bavite umetnošću koja ima koju velik broj ljudi koji uživaju, osjećate taj imperativ da i sami preduzmete nešto ili da govorite protiv vlasti koju on naziva autoritarnom? Kako da vam kažem, nema jednoznačnog odgovora. Dakle, dok sam bio znatno mlađi, dakle, pre 25 godina, recimo, u vreme Miloševića, ja sam to silno osjećao. Danas je meni 71. i hoću vas podsjetiti na nešto što će vam onda, čini mi se, najbolje predočiti moj sadašnji odnos prema svetu politike uopšte. Podsjetit ću vas na sjajno Volterovo delo Kandida. Kandid je junak koji je avanturista veliki koji prođe sito i rešeto po svim kontinentima, se juri tamo i događaju mu se najneverovatnije pustolovine. I u samom finalu ga zatičemo u predgrađu Istanbula. I tu ima jedan kućerak svoj, ima neki mali vrt. I tu nešto prčka po tom vrtu i jednom svom prijatelju koji mu dođe u posetu kaže kao vid velike životne mudrosti posle celog tog burnog života koje je proživeo. Znaš, kaže, svako od nas, obdelavaj svoj vrt. E, ja sam sad u toj fazi da mi je vreme toliko dragoceno postalo da prosto ne mogu da ga više trošim na ono što ne mogu da promenim ako bih želeo, nego prosto hoću da obdelavam svoj vrt dok imam izvesnu mentalnu svežinu, još držim da imam, da možda napišem jednu ili dve knjige. Evo, ja sam, to mi je veoma drago i to je mnogo važnije od bilo kog političkog angažmana. Ja sam poslednjih godinu i po dana vrlo prilježno radio na nečemu što sam odavno želeo da uradim, pa okolnosti nisu bile povoljne za to. Bavio sam se romanom velikim, sjajnim, možda i najvećim ili jednim od najvećih romana 19. veka, Zlim dusima Dostojevskog, i napisao sam jednu opsežnu studiju koja će, nadam se, uskoro izići. Predstoje nam dve velike godišnjice vezane za Dostojevskog. 21. je 200 godina od njegovog rođenja, a naredne 22. je 150 godina od kako su izišli Zli dusi. Evo, ja razgovaram sada u dogovor se pregovorima, dogovorima ili kako hoćete. Sam sa jednom velikom domaćom izdavačkom kućom koja bi trebalo da objavi jedno luksuzno i kritičko izdanje tog romana, izdanje kako nije postojalo ovde, dakle, koje bi kao izvestan uvod imalo tu, dakle, moju studiju. U studiji inače nosi naslov Zli dusi ili Kop muške lepote. Evo, prvi put ga javno ovako ovde obznanjujem. A delo bi bilo opremljeno onim kritičkim aparatom koji je za one zahtevnije i kvalitetnije čitaoce dragocen. Dakle, bilo bi otprilike 200, nazovimo ih fusnote, ne bi one bile ispod, u dnu svake strane, nego kao jedan dodatak na kraju, koje bi tumačili, razjašnjavali sva ona mesta
tamna koje izazivaju nedumicu, da je Dostojevski u aluziji nešto govori, ja bih ih sad identifikovao i napravilo bi se jedno kritičko izdanje i ako to budem uradio, to će biti značajnije, daleko značajnije od bilo kog mog političkog angažmana trenutno. Postajete po drugi put pisac po narudžbini? Pa kad je bio prvi put? 2010. godine Kancelarija za evropske da. Ne znam šta, zatražit će od vas da ako ste u mogućnosti nekim svojim umetničkim delom pomognete, ili tako, obeležavanje, približavanje. Ne, da, pri čemu, ajde da to ipak personalizujemo, dakle ne kancelarija, nešto neodređeno. Zvao me tadašnji ministar za evropske integracije Božidar Đelić, koji je tek u drugom pokušaju došao do mene. Dakle, postojalo je nešto što se nazivalo Dunavska inicijativa. Dakle, jedan je skup zemalja iz sliva Dunava, što, dakle, oni koje su članice Evropske unije, što ovih nešto manje koje nisu. I oni su se povezali u jednu inicijativu i tu je trebalo da onda tu, dakle, se napravi jedna bliža povezanost i u sklopu celog tog projekta je postojala ideja da svaka za jedan događaj, veliki skup koji se planirao 2011. da svaka od zemalja priloži uz ostalo i po jedno umetničko delo u slavu Dunava i u slavu tog projekta. I onda me Božidar Đelić pozvao i pitao da li ja mogu da napišem, dakle, roman o Dunavu. I ja sam kratko i jasno odgovorio da ne mogu. I lukav je bio ministar, znao kako treba s ljudima, rekao je, pa dajte vi ovako da vi promislite o tome. Pa kažem, znate, nikad nisam bio pisac u najam. Da li, kaže, napisali ste roman? I sad ja mogu da vam objasnim da napisati roman i sam biti pisac u najam, da su to dve veoma različite stvari. Jer onda je on izgovorio pravu reč i ono pogodio je tačno ono... Zbog naših gledalaca, autor ste romana koji se zove Pisac u najam. Čiji je naslov, dakle, Pisac u najam, i koji je upravo, dakle, izišao 2010. godine. I zanimljivo, čovjek je pročitao. Kaže ona, zašto ovo ne biste razumeli kao jedan izazov? Dobro, niste bili, ali možete da budete. Ili se možda, kaže on, ustežete, zazirete, bojite izazova. E, to nije trebalo. Provocirao vas je. Pa da, i onda sam ja naravno naseo na to, ali sad mi je upućen izazov. To je bilo negde sredinom juna 2010. Ja sam njemu na poslednjih dana juna javio da imam naslov tog romana. I počeo sam ga pišem. I kad sam mu dao prvi od 5 delova da pročita, da prosto vidimo šta je to što njemu treba, i otprilike mu u jednoj skici, onako u kroki, u jednom izložio šta sledi posle toga, gde će biti pre svega locirana preostala 4 dela. Na još 4 Dunavska mosta. Tako je, u 4, bit će ukupno 5 različitih zemalja. Njemu su sad ambicije počele da rastu i ja sam se sve više nalazio u nebranom grožđu. Naime, on je... Prvobitna ideja je bila da knjiga izađe na srpskom i da se prevodi na engleski. Ja sam već, pošto sam napisao taj prvi od 5 delova, dao prevoditeljki svojoj, ali Skopu Tošić, da prevodi na engleski. Ali onda je on, doznavši da će drugi deo da se događa u Austriji, treći u Slovačkoj, četvrti u Mađarskoj i peti kod nas, rekao da moramo da imamo prevode i na nemački, slovački i mađarski. To je briljantna i izdavačka i marketinška ideja. Jeste, jedino što mene umalo bukvalno, ali sasvim bukvalno glave nije stajala. Jer naime, sad sam je morao da hitno nađem te, nije bio ko drugi, te ostale prevodioce, i našao sam odlične prevodioce. I onda su oni svi dobijali od mene, kako bi ja napisao, recimo, prvi deo, dok oni prevode prvi, ja pišem drugi, dok oni prevode drugi, ja pišem treći, a što je značilo da nema nikakvih ispravki, nema nikakvih intervencija, to što ste napisali, to je to.
A onda sam bio dovoljno što mi je potpuno nesvojstveno, nesmotren, nerazuman ili kako se to već još gore može opisati i potpuno zapostavio svoju terapiju za visok krvni pritisak. Neobjašnjivo za mene. Tako da sam ja na kraju, kad sam završio knjigu posljednjeg dana decembra ove 2010. dogurao na 220, recimo sa 110. To je bila ta cena. Prevodilo se još, jer su me oni sustizali, prevodioci, negde smo posljednji prevod dobili sredinom januara. I ja sam onda proveo 2 meseca panično tragajući u Beogradu, uveren da se to vrlo lako može naći, teško se razočaraši kad sam se uverio da ne može, nekakvog dobro stručnjaka za pritisak koji bi mogao da me nekako, ako je to ikako moguće, dovede u red. I u 2 ili 3 navrata sam ja bio vrlo blizu nekakvog dramatičnog ishoda svega toga. Na svu sreću, na kraju sam sreo jedinstvenog doktora koji me je spasao, tako da sam onda tadašnjem predsjedniku države, Borisu Tadiću, odnao i podastro zvanično, na uvid sam bio primljen, audijencije bile i donosam u te komplet koje je objavio Zavod za udžbenike. Gospodina Tadića ste i upoznali tim povodom, je li? Da, tom prilikom, da. Ima par stvari u vezi te knjige koje me iznenađuju, tiču se vašeg književnog postupka. 164 dana je trajao vaš posao na toj knjizi, tačno. Ali ono što me iznenadilo jeste da ste vi prvo imali naslov, a da ste 2 nedelje ili 3 nedelje posle tog naslova sjeli da pišete knjigu. To da vi znate kako će se knjiga zvati, a da niste napisali prvi red, je li to nešto što je uobičajeno za vas? To nije ni malo neobično. Naime, ja sam, od kad sam počeo da pišem, pisao na taj način. Ali hoću da vam odgovorit ću odmah na pitanju, samo mali uvod. Naime, ono čemu sam nastojao i čemu i dalje nastojim da naučim studente jeste to da ne postoji povlašćeni način pisanja. Dakle, svaki način je naravno dobar koliko je delo nastalo tim načinom pisanja dobro. Ja sam inače pisac koji je, dok piše, svojevrsna, i ovo se shvatite u jednom figurativnom smislu, podvojena ličnost. Naime, ja sam istovremeno pisac koji sluša ono što mu nesvesno govori, to nesvesno gde se proza generiše, gde nastaje, i na nekom racionalnom nivou jedan radoznali čitalac da dozna šta će u toj priči biti. I sad to kad vam kažem ovako, izgleda vam ko čist vudu i ne zameravam to, prosto svima izgleda i meni samom izgledalo. Ja sam to prvi put iskusio kad sam napisao, dok sam pisao prvi roman Četvrti krug. Zbilja sam ja bio neko koji je sa nestrpljenjem racionalno očekivao da vidim šta će na kraju biti u tom romanu, a nesvesno sam hvatao te diktate koji su, to nesvesno koje piše, to, dakle, ne racionalni um, racionalni um može da izbaci neki konstrukt, to nije umetničko delo. Nemate plan, znači... Ne, nemam ništa. Dakle, mene, ma koliko vam to sad izgledalo, ali to nipošto nije nekakav povlačeni način pisanja. Imate ljude koji su sjajni pisci, a imaju plan. Moj mozak radi ovako. Ja nisam u tome poseban, ima i drugi pisac koji tako rade. Dakle, u času kad pišem sve što imam, to je prva rečenica ili prva slika iz tog, dakle, nekog dela koje treba da nastane. I to prosto se, kao da se u tom nesvesnom negde, vidite, pokazujem ga negde u ovom delu svesti, u ovom delu glave, kao da se generiše, obrazuje jedna kritična masa. Dakle, to nesvesno je jedan žrvanj u kome je sve ono što smo nikada videli, čuli, doživjeli, pročitali, iskusili, sve je tu neprekidno vrenju i kad spavate i kad ste budni. I tu onda nastaje, tu se iz tog jednog žrvnja u tom jednom prepletu svih tih elemenata se jednog časa, bar ja zamišljam prostodušno tako, tek da bih imao neku sliku da vam predočim, generiše neka kritična masa i kad ta kritična masa dostigne određenu tačku, ono teži da se ispolji. Kod mene se to javlja tako što me probudi najčešće ujutru ta neka prva rečenica ili me ta neka slika početna probudi. I sve što onda preostaje, to je da sednem da pišem. Te rečenice se nižu i sad ja ću pojednostaviti stvari, ali ja zbilja kao da sam
stenograd, daktilograf koji hvata beleške nekom, kojim jedan deo svesti diktira i na nekom racionalnom nivou sam ja zbilja radoznali čitalac. Evo ovde isto tako bilo sa Pet Dunavskih čuda. Ja sam znao da taj naslov mora biti. Ja sam, iako da ste me onda pitali u čemu će biti reč u romanu, ja zbilja ne bih umeo da vam kažem. Ali se kako sam ga pisao, to se prosto razvijalo, to se ustrojilo onda tako. I nema ničeg neprirodnog, niti tajanstvenog, niti mističnog, daleko od toga. To prosto tako radi ljudski um. Sve što ste rekli je mistično, tajanstveno i misterijozno. Ali u stvari hoću da ga demistifikujem, da vam kažem da prosto ljudski um tako radi. Znate, velika je zabluda da umetničko delo treba i jedino mora da nastane nekim racionalnim delovanjem. To, znate, vi na nekim kursevima kreativno pisanje u Americi, oni vas tamo nauče da kupite jedan veliki hamer, da ga prilepite na zid, da ga isparcelišate, pa detaljno da opišete šta će budu koje glavi. I sad vi možete i tako napisati književno delo i onda dobijete trivialnu književnost, ono što je laka zabava za dokone građane. Ali ako hoćete da napravite nešto što je, dakle, umetničko delo, morate pustiti to nesvesno da radi. Ono je jedini deo naše svesti koji može da oblikuje umetnost. Postoji još jedna stvar koja mi se čini bitno drugačijem od načina na koji, recimo, je stvarao Ivo Andrić. Njegova rečenica je, i čini mi se veoma značajnom, da je veština pisanja u brisanju, u prepravljanju, u autokorekciji, u vraćanju na tekst, na rečenicu, da bi se ona izbrusila, doterala. Vi ste nekoliko puta rekli da ono što napišete skoro bez izuzetka ostaje onako kako je napisano u prvom prolazu, prvi put. To je upravo ovo što vam kažem, nema povlašćenog načina pisanja. Zar je moguće tako pisati? Apsolutno. Pa kao što je moguće ovo, recimo, znate, tu je još bolji primer Orhana Pamuka koji godinama piše na nekim papirićima, dakle, ima zapise neke sitne koje jedino on razume i on kad krene da piše, na svu sreću niko ne otvori prozor tamo, pa da nastane promaja, sve bi se to razletelo. On ima na radnom stolu mnoštvo papirića na kojima su neke beleškice u kojima se niko sem njega ne može snaći. Kad krene da piše, on konsultuje te beleške. Tako mu radi mozak. Andrić je svakako u pravu, dakle, ako ima potrebe, naravno da treba brusiti. Ali to nije jedini način. Dakle, na taj način je doveo do Nadrini Ćuprija, doveo do Nobelove nagrade, ali nije jedini način, imati druge načine. Meni mozak radi ovako, tako da... Prethodnih 7 dana čitao sam Korake u magli. To je vaša zbirka pripovedaka i sada kada se vratim u sećanju na ono što sam pročitao, izgleda mi gotovo nemoguće. Ili, da budem pošten, izgleda mi potpuno neverovatno. Da priče iz te knjige nisu pisane iz... Sračunato, racionalno... Ne, nego da nisu pisane sa desetinama autokorekcija, prepravljanja, vraćanja, doterivanja, brušenja. One tako perfektno i tako promišljeno, unapred promišljeno, dobro isplanirano, pre nego što ste seli da pišete ili tako doterano posle onog takozvanog prvog drafta izgledaju da mi je teško da poverujem. I nemojte mi zameriti što ne verujem. Ne, vaša neverica je umesna potpuno. Jedino što mogu da kažem u svoju odbranu ovde jeste da ja sporo kucam. Naime, evo, pogledajte sada, ako me ova kamera snima, to će se možda vidjeti sa ove daljine. Ja sve što sam u životu iskucao, dakle, to su desetine i desetine hiljada strana, ovo vam bukvalno govorim, ovo nije preterivanje, su otkucane ovim kažiprstom. Ja nikad nisam bio sam len da ovladam veštinom kucanja. Čekajte, valjda sa dva kažiprsta? Ne, jednim, evo, ovaj samo. Ja kucam samo jednim kažiprstom i zato ga i pokazujem kao poređenje sa ovim koje je normalan, prirodan, ovo je kvrgav, deblji, razvijeni, to je samo te grdne zloupotrebe i nekako moram da ga penzionišem skoro, ali dok to ne uradim, valjda ću još nešto napisati. Elem, dakle, kad... Ja kucam jednim prstom i brzina kucanja jednim prstom odgovara brzini, korespondira brzini formiranja proznih rečenica u mojoj glavi. Evo, još jednom da vidite kako to izgleda iz prve ruke. Dakle, da kucam brže, tu bi onda verovatno bilo potrebe za intervencijama, naknadima, ali dovoljno sporo kucam tako da ima vremena da se
prava rečenica, pravi sklop reči obrazuje u moji svesti, tako da se tu spostavila jedna odlična saradnja između, dakle, brzine formiranja proznih misli i brzine koju mogu da postignu. Imate dovoljno vremena da ispravite pre nego što otkucate. Tako da nisam nikada, nije imao potrebe da naučim svim. Baveći se izdavačkim poslom, vi ste zapravo bavili se i poslovima lekture i korekture, pa bi to moglo biti mesto gde ste možda imali priliku da rešavate ove nejasnoće unapred kad vidite ovaj tekst. Čitao sam vaš intervju u Slobodnoj Dalmaciji i tamo izgovarate jednu rečenicu koja mi se učinila veoma važnom. To da postanete pisac, to se desilo u Polarisu, negde pri kraju Polarisa, zato što ste skoro svakodnevno, a vi ste u Polarisu izdavali tokom 15 godina, čini mi se, jednu knjigu mesečno, je li tako? Mi smo, kao vaši čitaoci, dobijali svaka 3 ili 4 meseca Mali informator gde ste vi najavljivali svoje izdanja. Znači, postali ste pisac zato što ste prevodili, lektorisali ili korigovali, je li tako? Ponekad svašta. Pa je jedna od vaših misli bila ja bih mogao ovo napisati bolje ili ja ovo umem pisati bolje i da zapravo svoj talenat možda rasipate na poslove izdavanja, lekture, korekture, prevoza knjiga i tako dalje, pa ste odlučili da sednete da pišete. Pa, u stvari da, naime, ja sam jednog časa, ne odma, ali recimo od onog časa kada je prva brojka u mojim godinama postala petica, a to se dogodilo 98. Ja sam se našao na jednoj vododelnici, dakle nisam više mogao da vozim ono što mi je pre toga izgledalo moguće paralelni slalom, dakle da se bavim jednim poslom, jednom umetnošću, dvema disciplinama, dakle da budem i izdavač i da budem pisac. I nekako sam morao da se opredelim između toga dvoga, a na to je svakako uticalo ovo što ste pomenuli. Naime, kad napunite 50-u, tu onda, ako je čovek i ole promišljen, onda se počne da javlja i to vrlo zaoštreno pitanje dragocenosti vremena. Dakle, došlo mi je prosto jednog časa da javilo mi se prezasićenje, arčenjem, traćenjem, gubljenjem mog najdragocenijeg resursa, dakle vremena, na posao koji je zapravo krajnje nezahvalan i izlišan i može neko drugi da ga radi, a to je da ispravljam rđave prevode rđavih originala. To što su originali rđevi, to je moja krivica, odnosno ne toliko ni krivica koliko posljedica mog kompromisa, da sam mogao da mi je bilo svejedno kako će čitaoci reagovati, da li će kupiti, dakle, sve što napravim. Ja bih objavljivao možda i neke druge kvalitetnije knjige, ali čitaoci su u Polarisu insistirali na tim nastavcima nastavaka serija i ja sam to morao da im ponudim, jer su to tražili, a nisam bio u prilici. Pa i živeli ste od toga? Da, živeo sam od toga u to vreme, da, i morao sam da se prosto povinujem zahtevima tržišta, dakle, ono što je tržište tražilo, morao sam da dam. To me dovodilo u jednu vrstu onako moralne nelagode. Dakle, sa jedne strane sam javno istupao protiv tržišta na području knjige, a druge strane sam se pokoravao o tom tržištu. Ali najvažnije i presudno je bilo to što sam time prosto rasipao onako nemilice i dane i mesece i godine, ako hoćete, radići na nečemu što je, kako da vam kažem, potpuno bezvredno i besmisleno, to je da doterujem, ispravljeno na pravdi Boga, rđave, dakle, prevode rđevih izvornika. Onda sam se zapitao to što sam rekao u ovom intervju, pa ja za Boga mogu mnogo bolje od ovoga. Jedna tašta, ohola, neprikladna misao, ali koja me je onda nekako uputila na ovu stranu. I sad sam ja prosto, morajući da biram, kažem tu negde, ja sam izabrao, ugasio sam Polaris nekako upravo u to vreme.
odnosno recimo, ajde da budem sasvim presten, hibernisao ga, on povremeno vaskrsava, evo i dan danas. Bili ste bez posla posle toga ili, pa, ili bez stalnih prihoda? Ja sam glavninom života bio neko ko je bio samostalna profesija, dakle nisam ja nešto mnogo više imao ovih godina koje sam proveo kao samostalac nego kao neko tek sad pred kraj, pred penzionisanje, poslednjih 12 godina sam proveo na fakultetu i to je onako bilo. Naši gledalci ne znaju da, da vi na univerzitetu niste radili do 2007. godine, da, da ste pre toga bili zapravo neko ko je... Tako je, do 2007. sam ja bio ili radio u izdavaštvu, dakle u izdavačkom zavodu Jugoslavije. 80. a 82. kao urednik. Tako je, i onda sam radio, to je kad se ugasio izdavački zavod Jugoslavije, odnosno fuzionisao se sa izdavačkim preduzećem Prosveta, onda sam u Prosveti radio do 91. i to je bilo sve, onda sve ostalo vreme je bilo vreme snalaženja u svojstvu samostalnog umetnika, jel da, tako da je to bilo do... Znači Prosveta vam je kao svom zaposleniku izdala enciklopediju naučne fantastike. Da, pa ja sam tu bio, ja sam se tu javio, to nije bilo neobično, imali ste i druge urednike u Prosveti koji su prvo, to izgledalo nekako stvar lepog vaspitanja da prvo svoj matičnoj kući ponudite svoju knjigu. Dakle, ne, nisam da, u svojstvu zaposlenika, nego pa da, nego sa bilo bi tamo, ovo je bilo normalno, uobičajeno, konvencija da ponudite svoju izdavačkoj kući. Nešto. Znate da ste drugi srpski enciklopedista? Ne. Stanoje Stanojević je između dva svetska rata, imao, negde 30-ih napisao narodnu enciklopediju, ali u ovoj novoj Jugoslaviji vi ste i ne samo prvi, nego ste i jedini enciklopedista. Mi poslednji. Sasvim moguće. I mislim da mi je, žao mi je, ne samo meni, enciklopedija naučne fantastike koju ste vi napisali, a koju je 2010. godine ponovo izdao Helix, je li tako? U izdanju koje je izmenjeno samo utoliko što ima drugačiji predgovor, ako sam ima, da, i nema ilustracije. Nema ilustracije. Ta enciklopedija je praktično ugašena, jer jedna enciklopedija postoji samo donde dok se ona updateuje, dok se njen sadržaj ažurira. I meni je žao što ni vi niste nastavili da je updateujete, pa, što nije našao neko ko bi... Vi ste napisali dodatne odrednice, čini mi se, negde sredinom 90. godina koji se odnosili na jugoslovensku naučnu fantastiku. Jel ne grešim? Pa, naime, da, ali one nisu nigde mogle da budu. One su bile priključene engleskoj enciklopediji naučne fantastike koju su Clute i Nichols napravili i onda je se ovde promenilo okolnosti, nije više postojala Jugoslavija, odnosno postojala je ta skraćena Jugoslavija, pa su me onda oni molili tamo. Ali da se vratimo na ovo, naime, vraćam se na ono što sam već negde uzred pomenuo, nije prirodno da jedan građanin sam napiše enciklopediju, to rade timovi, to pogotovo u vremenu pre interneta. Ja sam mogao da provedem ostatak života ne radeći ništa drugo, duše ne znam u čega bih živeo, ali da stalno ažuriram to. Ali to nije, to se ne radi. Naime, ja sam nekako tu zaokružio svoje bavljenje i ostavio kao neku vrstu, evo upotrebit ću sad jaku reč, izvesnu blagu oholost, ali ona je bez pokrića, legata ovim mlađima da sednu. Ništa ne stoji na putu i skoro sam rekao na jednom javnom skupu, bio je jedan ciklus predavanja ljudi koji se bave u Srbiji fantastikom tu u drugoj polovini, u prvoj polovini ove godine u univerzitetskoj biblioteci, i onda sam tamo javno rekao da je moja enciklopedija javno dobro, da svi koji žele da je na bilo koji način negde upotrebe, objave, da je slobodno raspoložu njime, ja to otečestvu ostavljam, a najsrećniji bi bio da se nađu te mlađe snage koje bi sad tamo gde sam ja stao da one produže. Zbilja, ta enciklopedija se odnosi samo na, samo, pazite, na razdoblje od nastanka naučne fantastike do 1985. kada su u pitanju strane odrednice, odnosno 85. i 88. kada su u pitanju domaće. I sad neko od ove mlađe gospode treba da uradi ono što sam ja uradio, to je da se suči rukave i da se lati posla i da žurira. To sad treba da se
da se pojavi nekakav dovoljno nerazuman čovjek kakav sam bio ja, dovoljno preambiciozan kakav sam bio ja i da jedan deo, dobar deo života posveti tome. Njemu će ili njoj će biti mnogo lakše da sad imaju internet. Ajmo da vidimo. Vi ste u Polarisu bili ono što braće Hrvati kažu katica za sve. Sve poslove ste radili. Da. Od taksiranja, izdanja. Pa taksista sam bio zvanično. Lepljenja markica, pakovanja, prevođenja. Lekture, doterivanja, grafičkog uređenja. I vi ste u tim 90. godinama izdvojili povrh toga od čega živite 5 godina svog života. Da, na jednom mjestu ste rekli, enciklopedija mi je koštala 3 do 3,5 sata dnevno rada, korespondencije, sređivanja, uređivanja i tako. Šta bih rekao, najmanje to je više od 700 strana ili oko 700 strana u 2 toma, čini mi se da je bilo u originalnom prosvetinom izdanju, 1600 možda odrednica. Nešto malo više od 1600 odrednica. Znači, 3,5 sata dnevno rada tokom 5 godina. Jer stvarno očekujete da bi pa u generaciji koja ostaje iza vas neko hteo da 3,5 sata dnevno radi za nešto što će možda ugledati svetlo dana, a možda neće, a da ne osjeća neku ogromnu unutrašnju energiju, ljubav, entuzijazam, za koji verujem da su vas u to vreme više pokretali nego što vas je pokretao neki izgled da ćete zaraditi novac na enciklopediji, jer sumnjam da ima puno ljudi koji bilo gde čitaju enciklopediju. Nekakav novac se tu nije zaradio. Tu nema kompenzacije u novcu, tu nema kompenzacije u slavi. Tu ima samo jedan onako entuzijazam po svaku cenu, uverenje da je to nešto što ova kultura treba da ima, da je to nešto što će vama doneti negde kad uradite jednu vrstu satisfakcije koja je nemerljiva ni sa čim drugim i prosto osjećanje izvesnog podviga. To su jedine sile koje mogu da nadahnu tog nekog tu. Dakle, druge probiti drugog čara nema. A strašno bi se razočarao i ne smijem nikako da pomislim da među mlađima neće biti takav, jer neće ipak biti, nije dobro za jednu kulturu i za jedan jezik da samo jedan građanin bude dovoljno lud pa da se lati tog posla. Dakle, mora postojati još neko sa sličnom nerazumnošću kako sam ja imao kad sam se upustio u to. Mislim da me danas pitate, danas bi rekao da je to jedan visoko bio nerazuman projekat i da je to trebalo drugačije sve uraditi sa celom ekipom, ali onda, budući da nisam našao nikakve saradnike, nije ih bilo na vidiku, onda sam prosto onako iz jednog prkosa krenuo i napravio tu enciklopediju. Pa sad, eto, što kaže apostol, rekoh i spasih dušu svoju. 1993. godine napisat ćete svoj prvi roman, on će 1994. godine dobiti nagradu za roman Prvenac, jel tako? To je ona čuvena nagrada kod nas, Miloš Crnjanski. To je taj prelomni trenutak kada ulazite u svet umetničke proze ili ako hoćete u svet fantastike. Ima vaših čitalaca koji kažu da bi se možda moglo naći nešto naučne fantastike u njemu, mada nema nikakve sumnje da je ta knjiga odvojena potpuno od svega onoga što smo mi nekada podrazumevali pod naučnom fantastikom. I od te godine nadalje ređeće se jedna za drugom u manjim ili većim razmacima još 21, ukupno 22 knjige proze koje ste vi napisali. Vaša izvanredna internacionalna recepcija, odnosno recepcija vaših dela, da li je možda u vezi sa izvesnom lukavošću i mudrošću koju ste stekli kao izdavač? A to je da ste, ugovarajući dela inostrana koje ste spremali za objavljivanje kod nas, ponekad su dela koje ste objavljivali izlazila u isto vreme kao što su izlazila u inostranstvu. Čini mi se da je jedno možda izašlo čak pre nego što je izašlo u svetu. Da, 2 Clarkova romana. Znači, 2 Clarkova romana su prvo objavljena u Srbiji, zahvaljujući vama i vašoj privatnoj vezi sa Clarkom, nego zahvaljujući bilo čemu drugom. Da li ste prosto, znajući kako funkcioniše jedan izdavač, da li ste možda to i svoje iskustvo iskoristili da olakšate sebi proboj za koji bi se mogao reći da je nezaslužen, ja verujem da je zaslužen obzirom da su vaše knjige prevedene na 20 jezika i izdane u 23 države, nego da je prosto potpuno uklopljen u ono što ste pretpostavljali da tamošnje
tržište knjiga ili izdavačka industrija očekuju. Dakle, ja bih sad bio vrlo srećan da mogu da vam kažem da tako je. Ali zapravo ovi istini za volju i možda kao nekako upustvo onima koje to zanima, a koji će gledati i slušati ovo o čemu govorimo, sve je to bilo trnovitije mnogo nego što izgleda. Naime, ja sam imao predstavu izvesnu, dakle, radeći kao izdavač o tome kako funkcioniše svet industrije knjige, svete, dakle, savremenog izdavaštva, ali mi to nije mnogo pomoglo. Ja sam, naime, 1994. godine, godinu dana, pošto je objavljen ovde četvrti krug, ja sam dobio vrlo dobar engleski prevod tog romana. I izostavljate, pretpostavljam, na vašu inicijativu i o vašem trošku. Ne, da, pa sve 22 knjige, mislio sam se to podrazumeva. Naši autori čekaju da ih neko prevede, naši izdavači čekaju da ih neko povuče za rukav i da kaže vi ste taj koji imate proaktivan odnos prema izdavanju vaših dela u inostranstvu i od prvog dana vi sami plaćate, i to ne bilo kakve prevode, nego, ako sam dobro razumeo, imate vrhunskog prevodioca koji prevodi vaše... Izvinjam se što sam spekao. I ne samo prevodioca, ali doći ćemo ako bude prilike na to. Dakle, volao bih da kažem da je sve teklo glatko jer sam stekao neko iskustvo, ali nije. Ja sam punih 8 godina, dakle, od zapravo ne, manje, 7. Punih 7 godina sam ja od časa kada mi se pojavio, kad sam dobio prevod četvrtog trenutka, kada je izašla ta knjiga u Americi, napravio valjda sve moguće i zamislive greške u nastojanju da plasiram tu knjigu napolje, zato što prosto nije bilo nikoga da me pouči onome što sada znam, a nije onda bilo nikog sa iskustvom, prosto vrlo malo se onda prevodilo, a i ti retki koji su bili sa iskustvom, oni nikako nisu bili voljni da ga podele sa nekim. Naprotiv, ja se ovde iz petnih žila trudim da koliko god mogu danas drugačije postupam da pomognem sadašnjim autorima i u nekoliko mi to i uspeva da nađu svoje izdavače. Dakle, evo kako je to izgledalo. Ja sam četvrti krug umnožio, dakle, prevod četvrtog kruga umnožio 10 primjeraka, odštampao ga na listovima papira, otprintovao ga i otprintovao i poslao na 10 adresa u Americi i u Engleskoj izdavačima koji su mi izgledali onako prominentni, ozbiljni izdavači. U vrlo kratkom roku mi se čak 9 od tih 10 vratilo, neotvoreno, uopšte prepakovano, jedan veći koverac sa jednim gotovo istovetno sročenim uputstvom prilepljenim na strašnjoj strani, na zadnjoj strani koverta, gde je otprilike stajalo ovo da mi ne padne na pamet nikad, apsolutno više ni po koju cenu ni za šta na svetu, da im se na ovaj način obratim i ponudim rukopise. Se dobro zna da ozbiljni izdavači nikada ne rade direktno sa autorima, nego jedino rade posredstvom književnih agenata. I to je prva lekcija koju sam naučio. Jedan taj deseti mi se uopšte nikad nije javio. I onda je krenula jedna, prosto korak po korak sam učio. Dakle, pa onda je trebalo naći izdavača, naći književnog agenta. Prvi književni agent koga sam našao mi je onako najpre predložio da svakako promenim ime. Zašto bi promenio ime? Pa onda je on rekao, pa stvarno mislite da bi neko ko se zove Zoran Živković ikada mogao da ima objavljenu knjigu u Americi? Pa dobro, kažem ja, šta bi to moglo biti? Onda je se on domišljao nekoliko dana i predložio to, bude objasnio sam mu etimologiju Zoran i Živković. Onda je on rekao da bi vrlo dobro bilo da se ja za američke čitaoce zovem Don Livingston. Onda sam se ja toliko užasnuo da sam mu rekao da po cenu da nikad ništa mi tamo ne izađe, ja biti Don Livingston neću. Ništa ne fali Zoran Živković. I 2000. godine, neposredno posle, na samom početku 2000. godine, meni pod imenom Zoran Živković izašlo u Americi, i to kod jednog vrlo ozbiljnog univerzitetskog izdavača, Northwestern University Press, oni su kraj Chicago, gore u Illinoisu,
izašao mi u jednoj vrlo viđenoj ediciji Writers from Unbound Europe, dakle pisci iz oslobođene Evrope, misli se na pad Berlinskog zida. Izašao mi je kratki roman Mozaik, Vremenski darovi, koji sam onda ja poslao jedan primjerak. Tu sam pakosno postupio, poslao ovom nesrećnom agentu da mu pokažem da ipak ovo ništa ne fali imenu Zoran Živković. Ali su okolnosti, kako vam kažem, ugovaranja te knjige možda bili najdramatičniji u mom životu. Meni je ponuda tog američkog izdavača da mi objave tu knjigu stigla ovde u jeku bombardovanja. Staviše me na jednu od najvećih muka koje sam imao ikad. A to je, dakle, da šta da uradim. Da dam saglasnost da moja knjiga izađe u zemlji čiji nas avioni bombarduju. Sve se bunilo meni protiv toga. Ali onda sam počeo trezvenije da razmišljam i rekao sam, pa to okolnost da nas sada bombarduju NATO avioni, to ne znam samo ja, znaju i ti ljudi tamo, kod tog izdavača, zna to uredništvo. Ako mi oni, dakle, pružaju ruku preko svih tih bombi, baš u tom trenutku izlažući sebe tamo moguće opasnosti i raznim vrstama sankcija kojima su mogli da budu izloženi, onda ja naprosto nemam pravo da ne prihvatim tu ruku. I prihvatio sam i nisam zažalio. 2000 je izašla ta knjiga, imala vrlo, vrlo, vrlo dobru recepciju tamo i onda je to krenulo. E sad, istini za volju, i to prosto moram da kažem, dakle, i tu u neprilici sam, jer moram sad da kažem nešto povoljno o sebi, sve te knjige koje su izišle napolju ne bi sigurno izišle da nemaju izvesnu književnu vrednost. Dakle, to vi možete da prevarite jednog izdavača, ali ne možete da prevarite, dakle, toliki broj izdavača. Evo sada će taj broj stranih izdanja je sada na ovog časa, sad dok sad razgovaramo, 111, bit će za jedno dva meseca blizu 120 stranih izdanja, ne možete toliko da prevarite izdavača. Dakle, pričamo nešto, samo o inostranim izdanjima. Samo o inostranim izdanjima. Sa domaćim je taj broj vrlo blizu 200. 190. Od Japana i Koreje. Jeste, po raznim zemljama. Reću vam to ako bude prilike nešto još o tome, ali dakle, to ima izvesnu vrednost, ali nije samo ta vrednost. Dakle, jedan splet vrlo srećnih okolnosti mi je, to se ne događa, uvek išao na ruku. Recimo, za vreme bombardovanja sam također upoznao jednog od najboljih engleskih pisaca. On mi se sam javio potpuno onako i besan zbog toga što se događa. I prosto jedan divan čovjek, Michael Moore, engleski pisac i fantastike i uopšte nežanrovske proze. I on mi je pomogao da mi se otvore neka vrata tamo, da dođem u vezu sa nekim ljudima, naročito na engleskom govornom području. I onda je onda su te knjige počele da izlaze. Dogodilo se ono što zapravo nije prirodno. Prirodna redosled poteza jeste da vi se pročujete u svojoj zemlji, pa u onome što je, recimo, okruženje ili region, ti eufemizmi koji se danas koriste, pa onda vaš kontinent, pa tek kao poslednji, dakle, korak da se probijete na praktično hermetički zatvoreno englesko govorno područje. A ja sam išao obrnuto. Ja sam krenuo, dakle, od tog praktično zatvorenog engleskog govornog područja, pa sam onda se proširio po Evropi, pa me je onda otkrio region, e još samo ovde da me otkriju u mojoj zemlji, niko srećniji od mene. Za desetak dana biće puna godina, 28. novembra 2018. godine, Washington Post, njegov kritičar Michael Dirda, piše rečenicu u kojoj kaže da ste vi jedan od najboljih fabulatora, pripovedača. Pa pripovedača. Pripovedača, pretpostavljam, od Kalvina i Borgesa. On vas poredi sa nekim od najznačajnijih imena svetske književnosti. Ono što mene iznenađuje jeste da vi ništa slično u književnoj kritici tako značajnu i toliki kompliment niste doživjeli do književne kritike u Srbiji. Znači, da ne pominjem onaj čuveni tekst u New York Timesu, je li tako? Mislim da je to bilo 2007. godine,
kada vas pisac tog teksta izgovara tu rečenicu da ako bi se eventualno tražio kandidat za naslednika Borgesa, onda biste to bili, to biste bili vi. Da. Naši ovde čak nisu ni objavljivali takve informacije. Mada da znate, u decembru mesecu 2018. godine objavila je Politika informaciju o tome. Ali, Crticu. Je. Da, Crticu. Ali je činjenica da vaša recepcija na prostoru Srbije ili bivše Jugoslavije ni približno ne odgovara vašoj recepciji u inostranstvu. Pa, znate, to je pre svega zato što je inostranstvo veće od Srbije. I onda prosto tamo, kad se sve sabere što je tamo izišlo, a to su stotine i stotine i stotine raznih kritika, prikaza, radova, toga, to se sakupi. E sad, ja nemam, paradoksalno, ja nemam nipošto razloga da budem nezadovoljna recepcijom ovde. Dakle, bar onom koja je ozbiljna recepcija. Jedan sam od vrlo retkih živih savremenih pisaca koji o čijem je proznom opusu napisana knjiga. Profesorka Ljiljana Pešić-Njuštanović napisala izvanrednu knjigu i ona prati od početka moje pisanje, dakle, pod naslovom Zato što pete sile. To je izašlo pre godinu i po dana i ta knjiga je sjajna. Dakle, ja sam njoj beskrajno zahvalan na tome. Iznenadit ću vas, dakle, mnoga velika akademska imena, neki od njih bi sa Tora najredije voljeli da zaborave, ali nezaboravno je, dakle, postoji dokument, dakle, su pisala prikaze mojih knjiga ovde. Dakle, obim onoga što je na srpskom napisano prevazilazi, ja mislim, obim mnogih ovde pisaca koji se smatraju za glavne uzdanice među onima koji kanonizuju srpsku prozu, kanonizatorima se smatraju za glavne uzdanice, o meni je više pisano ovde. Dakle, kada bi čovjek zbilja to video onako kao što ja tu imam u dokumentaciji na jednom mestu, to je mnogo više nego što izgleda. Mene, ja se suočavam sa jednim, kako da vam kažem, sa jednom vrstom predrasude ili iza koje bih sad, ako biste me baš pritisli, možda mogao da kažem šta stoji, šta slutim da stoji, ali bolje nekako da ne otvaramo tu temu. Dakle, glavni problem je to što oni koji bi mogli da i koji se bave kanonizacijom srpske proze, oni iz razloga koji su meni shvatljivi, najčešće odbijaju da pročitaju to. Nije moj problem da oni pročitaju i zaključaju da je to sve bezvredno i onda odbiju tako. Nego neće pročitaju. Evo vam jedan primjer, ali nikakve imena neću pominjati. Tu moj posljednji roman za sada, objavljen 2016. godine, koji je napravio veliku paradu u Americi, evo sad će u Francuskoj izaći, nosi naslov Tumač fotografija. Njega je protivno moje molbi izdavač Zavod za udžbenike poslao, dakle, Ninovom žiriju. I sad to mi je rečeno, dakle, dvojica članova žirija su mi, dakle, nije mi jedan rekao, pa da izmijem, nego dvojica članova žirija su mi rekla, dakle, kad oni prave ono tu trijažu, dakle, tih nativi stigne, recimo, na stolu im se nađe 120 ili 150 novih romana, oni ljudi naprave, što je neumitno i neizbežno, trijažu, dakle, na ono što se odmah vidi da je prosto trivialno i bezvredno neki sam izdati te prosto književno bezvredne stvari od onoga što je neki najširi izbor. E, tu je, dakle, moj roman bez čitanja. Dakle, ovi ovamo se ne čitaju, nego se po nečemu zaključi da ne valje ko bi sad sve to čitao, niti ima razloga. Moj roman je, dakle, stavljen bez čitanja ovdje u ovu drugu grupu. Ajmo da zastanemo na tom momentu. Najbolje je da sad stanemo sa tom temom ovdje, to prosto... U Ninovom žiriju bi trebali biti po definiciji eminentni kritičari i poneki književnik. Pa jesu, da. Šta može navesti te ljude? Pazite, ne jednog, nego to znači njih trojicu. Ali uvek neko dominira, znate. Uvek je neko taj koji čiji se glas sluša više. Da li je tačno da su mnoga vaša dela
prihvaćena za objavljivanje u inostranstvu pre nego što su napisana u onom trenutku kad biste vi ovde započeli rad na njima? Pa da, da, to se vrlo često događa, da, zato što prosto imam izdavače koji objavljuju gotovo sve što objavim, što napišem, pa onda im ja najavim da imam novu knjigu i onda ljudi uzmu. Tačno je da je američki izdavač Cadmus Press 2018. godine počeo da izdaje vaša sabrana dela, da su to 33 toma, od kojih su neka izdanja su ponovljena, tako neka su broširana, a neka su u tvrdom povezu. Tehnički kako izgleda to, i to je gotovo završeno. Oni su objavili, dakle, komplet u tvrdom povezu i komplet u mekom povezu. Ovaj komplet u tvrdom povezu ima 11 tomova i tu se po dva ili tri knjige nalaze, one su nekako po srodnosti skupljene, tako da od 22 naslova staju 11 tomova. Zatim postoji taj komplet u mekom povezu gde je svako delo ima svoj tom pojedinačno. Ovih prvih ima 11, ovde su 21 postoji zato što su u jednom tomu dve vrlo srodne knjige, Pisac i Pisac i Najam, koje su stvari jedna vrsta celine, pa od tuda 21. Taj ceo komplet će, poslednje pet knjiga izlazi do marta meseca iduće godine, taj ceo komplet će onda imati 32 toma, dakle 11 plus 21. To ni jedan pisac ovde još nije doživeo da ima... Dakle, prvi ste, znači, u još jednoj stvari, prvi da. Ste pisac sa, ni jedan drugi sa južnoslovenskih ja prostora da. Koji je dobio sabrana dela u Sjedinjenim američkim državama. I to državama. U 32 tome. Sad možete misliti kako to izgleda. Evo, tome politika nikad ništa niti će doneti, niti je donela, ali done Washington Post. Šta je ono što vi nazivate ponekad skerlićevskom tradicijom u našoj književnoj kritici? Pa, Skerlić nikako nije bio, što je u nekoliko razumljivo, s obzirom na vreme u kome je živao, bio naklonjen fantastici. Za njega je proza pre svega realistička umetnost, a ponajpre ona proza koja se bavi velikim temama iz nacionalne istorije. I taj Skerlićev legat je toliko jak da vi dan danas imate, dakle, naročito među kanonizatorima srpske književnosti, a to su zapravo ljudi sa moje kolege sa Filološkog fakulteta koji su na katedrama za srpski jezik i književnost, koji se i dalje drže toga da je sve što ima i prisenak fantastičnog, suspektno, nešto što... i što je verovatno delo sa nižom književnom vrednošću. Potpuno jedna, kako da vam kažem... Ozbiljni ste kada to kažete. Da, ne vrlo ozbiljan. Dakle, to sam, zar sam malo puta razgovarao sa njima. To što ja ne mogu ni da se približim, recimo, tom da budem, da uđem u kanon, što ću, recimo, postati pre u Portugaliji neko čija dela ulaze u obaveznu školsku lektiru ili što me sama država preporučuje svojim građanima da čitaju moj roman. Ili što vas BBC izvodi? Pa da, nemate ni jednog, ali bukvalno ni jednog drugog doma srpskog pisca čija su dela dramatizovana na BBC-u. Znate, recimo, da ne bude samo zabud, u jednom pogledu napravio sam grešku, onda su me oni koji znaju više od mene podsjetili da postoji jedan iz... Nisam ja prvi koji je dobio jednu američku književnu nagradu, pre mene je dobio Kiš jednu nagradu američkog PEN centra, tako da sam ja drugi zapravo autor koji je dobio jednu američku književnu nagradu. To je ova nagrada koju do ovog trenutka ja je nisam pomenuo u ovom intervju, to je svetska nagrada za fantastiku. Za fantastiku koja se dodeljuje praktično samo delima koja su nastala na engleskom jeziku i tu su napravljena tri izuzetka, tako? Sad već više. Naime, u vreme kad sam ja dobio tu nagradu, nju je pre mene od onih koji nisu Amerikanci ili Englezi, dakle koji ne pišu na engleskom, dobio je Murakami i dobio je jedan nemački pisac Patrick Süskind koji je prevođen ovde autor one čuvene knjige Parfem.
Sada se to, onda je dobio posle toga Borhe za životno delo, dobili su još, ja mislim, jedan Poljak je dobio među ovim. Ali oni, naime, to je, kako da vam kažem, oni nemaju nagradu kao što postoji u filmu da imate Oscara za strani film. Oni nemaju Oscara, nemaju svetsku nagradu za fantastiku za dela izvan engleskog govornog područja, nego povremeno pripuste ovako nekako. To je čuveni američki običaj da organizuju svetska prvenstva na koje ne pozivaju nikoga osim građana svoje zemlje. Jel možete da podsjetite naše gledaoce na koji način se država odužila Murakamiju i Zaskindu? Pa odužila im se dolično, znate, onako kako se ozbiljne njihove zemlje. Njihove države? Pa da, Nemačka i Japan. Dakle, oni su dobili odgovarajuću i naknadu i država ih je prosto dala im je onu vrstu ugleda koju država može i treba da da. Dakle, ja... Murakami je dobio odlikovanje. Tako je. Posle ove nagrade. Tako je. Zaskind, čije ime ja ne umem izgovoriti na nemačkom... Zaskind. Je postao počasni građanin jedne nemačke pokrajine. Tako je, tako, tako je. Šta ste vi dobili od države Srbije? Pa ništa, naravno, ali to nije ni obitno. Znate da sam ja, da vešto ubacujem loptu u gol ili koš ili preko teniske mrežice, ja bih verovatno dobio ovako. Nisu ni svesni toga, ali nije to bitno, ne treba praviti oko toga problem. Mislim, kako da na izvestan način vi reprezentujete svoj narod, svoju kulturu i jezik pred strancima. Imate neku ulogu ambasadora koji... kulturnog ambasadora ili ambasadora naše kulture i jezika. A da to radite sve ove godine samo o svom trošku, o svom ruvu i o svom kruvu, da država ni na koji način ne pomaže, a čini mi se izvlači korist. Jednom prilikom izgovarate zanimljivu rečenicu, zamislite da Novak Đoković dobije Grand Slam, a da to kod nas, da o tome niko ništa ne napiše. To je otprilike situacija koja se desila sa onim tematom koji ste vi dobili u valjda jednom od najreferentnijih književnih časopisa na svetu, je li tako? Da, to je zbilja događaj. Ili sa ovom svetskom nagradom, a da o tome kod nas u trenutku kad se to dešava niko ne izveštava. Pa ljude to prosto ne zanima, ali ne samo da ih ne zanima. Nemojte ljude, moglo bi se reći da ne zanima urednike. Recimo urednike, ali ja ne mislim samo da ih ne zanima, nego su ljudi pragmatični. Dakle, urednici vode računa o tome da li će se napisavši nekakvu pozitivnu vest u meni, pa još ta vest, dakle, tog formata zameriti možda nekakvim drugim interesnim grupama u književnosti koje bi tu mogle da vide izvesnu provokaciju na svoj račun. Dakle, oni nisu, ja jesam i to, i vode se u tome računa. Ali ne zameram im. Znate, što bi ja sad zamerao, da li će politika ili neko drugi donese nešto, pa meni je dovoljno ovo što je Washington Post donao, tako da je tu spostavljena neka ravnoteža. Nego tu su u nepovoljnom položaju mladi autori koji, dakle, stasavaju i koji tek nemaju priliku za promociju. Lako je sa mnom. Jedan Yomiuri Shimbun je donao pola strane ovome kad se pojavila nedavno jedna knjiga tamo. Imate još neverovatniju situaciju u Saudijskoj Arabiji. Dakle, imate tamo njihov glavni dnevni list je Al Riyad se zove i onda je on ima 32 strane, od kojih je 31 bila o kraljevskoj porodici, a jedna je bila za sve ostalo. I oni su pola od te jedne za taj jedan prednovogodišnji broj napravili prikaz ogromna biblioteka koja je prva srpska knjiga koja se ikad pojavila tamo, prozna knjiga koja se ikad pojavila tamo. Ja nemam razloga da budem onda nešto posebno ovde uzbuđen zbog toga što će neki domaći... Hoćete reći, dokle god informacije o vama i pozitivne kritike o vama donose vodeće dnevne novine u svetu, manje vas uzbuđuje to što vest o vama ili vas ne uzbuđuje to što vesti o vama ne donose domaće novine? Kako da vam kažem, stvar je, kao što sam rekao u tome, to kad god se pojavi nešto sad pozitivno, dakle, tamo u svetu, ja to više čak i ne pokušavam da... Što je, li imate ružno iskustvo? Pa ne, nemam ružno iskustvo, nego prosto otvoreno sasvim govoreći, kad se pojavi neka pozitivna vest i kad ona treba, kad se vest prenese ovde, ja...
dobijem, recimo, još jedan krug ljudi koji nikako ne gledaju blagonaklono na mene, tako da ta energija zavisti je strašujuća, tako da je bolje da se čuti. Evo i ova emisija će mi doneti, ona mi je vrlo draga i mislim da smo odlično razgovarali i da je to, da je rečeno mnogo toga važnog, bar meni važnog. Ovo je jedino što će mi na kraju, ali sve se nadam da je da neće gledati ti koje bi to moglo da usnemiri. Vi ste drugi čovek iz vaše studentske generacije koji se pojavljuje u govornici. Prvi je bio Božo Koprivica, Bota, drago mi je. Vaš drugar iz mladosti, pretpostavljam da ste kraj njega naučili da igrate fudbal i da ga još uvijek igrate svake nedelje. Od Bote se moglo strašno mnogo naučiti u fudbalu, ali niko nije mogao čak ni da mu se približi. To je bio, eto vidite, to je drama. To je bio srpski Maradona, a nikoga nije prepoznao kao Maradona. A imao je sve vrline i sve kvalitete. Da li je nedostatak vaše književnosti, osim onih koji se često ističu, da vam je literatura, uprkos tom sjajnom prijemu u svetu, da je previše intelektualna, perfekcionistička, previše engleska, da u njoj nema puno emocija, da je suva i tako dalje. Kao da hoće reći, ovaj čovjek je previše pametan da bi bio književnik. Da li je osim ovih nedostataka koji vaši protivnici ovde umeju često da kažu o vama, meni se najviše sviđa onaj da previše engleski pišete. Da li je to što u vašim knjigama nema Srba i njihove istorije, nema srpskih imena, reka, planina, lokaliteta, istina nema ni hrvatskih, ni bosanskih, i tako dalje. Ni japanskih, ni eskimskih. Da li je to možda što vas ne doživljavaju kao srpskog pisca? To što ste vi očigledno, ne samo po onome što javno govorite, nego i po svemu što pišete, kosmopolita, a ne nacionalista koji je zadivljen i opčaran, hipnotisan nacionalnom kulturom i nacionalnom istorijom. Da li je to možda taj ključni razlog što vas ovde književna kritika, za koju vi kažete da je u skrbićevskoj tradiciji možda ne prihvata kao svoga, nego vas, a sad vas citiram, doživljava, i to ne od juče, nego ima tome duže od četvrt veka, kao strano telo? Pa ja pretpostavljam da je glavni problem tu pre svega što ja ne pripadam ni jednoj interesnoj grupi, dakle u srpskoj književnosti, i s te strane sam nisam interesantan, dakle, ljudima. Ne sedite u kafanama sa njima? Ne idete na slave? Ne sedim nigde ni sa kima, pogotovo ne u kafanama. Naime, tu gde sedim, to su nekakve druge sredine, ne kafane sigurno. Ali ne pripadam ja, kako da vam kažem, tom svetu, i nisam zainteresovan, ne takmičimo se za isto. Dakle, oni imaju, to je jedan zatvoren krug tih ljudi koji dodeljuju te nagrade, i sasvim je meni dobro ovako, neka oni nastave to, ja ću da obdelavam svoj vrt i svi smo zadovoljni i nema razloga niko da se oseti neprijatan zbog mene. Dakle, ja sam naravno srpski pisac i drugo i ne mogu biti, pišem na svom maternjem srpskom jeziku, i ono što mi je zapravo nekoliko najdraže kod ovog američkog izdanja sabranih dela, u 32 toma, u 32 toma na koricama svakoga 32 toma piše naslov originala na ćirilici, na koricama. Pa gde ćete više srpskog pisca? A pri to vam je Japanka, likovni je urednik. Sjajna Japanka, dama koja se zove Juče Niti, koji se evo duboko klanjam, ona je napravila čudesne korice za to. Naravno da sam srpski pisac i naravno da drugačije ne može biti, i moje čast i moje sreće i zadovoljstvo što mogu da slavu srpske književnosti i kulture, dakle, prenosim širom sveta, a to što uz to ovde, što to nema
nekakav možda jači odjek ovde. To je prosto nešto na što se čovjek navikne s vremenom i ne smetam. Ono drugo je mnogo bitnije. Ne bi bilo dobro da obrnuto da imam neki grdan odjek ovde i da me svi tapšu po ramenu kao velikog srpskog pisca, a da napolje niko ne zna o meni. Ja znam da ste vi veoma promišljen čovjek i da ste učen čovjek. Čime ste se rukovodili onda kad ste odabrali taj prelaz sa srpsko-hrvatskog jezika na srpski? Da kažete ja pišem na srpskom jeziku. Je li sada razlika tolika da više ne možemo da govorimo o tome da je li naš jezik sada bitno drugačiji nego što je bio možda u prvih 50 godina vašeg života? Jezik je isti. Kad je bio srpsko-hrvatski. Da, jezik je isti, nego ja prosto prihvatam stvarnost. Dakle, taj jezik više pod tim nazivom koji bi bio najispravniji niko tako ne zove. Pa bi ja sad, dakle, nekakvim insistiranjem na tome, verovatno štrčao ovdje, tek bi to bio razlog za one koji inače, ne čitajući me, sve najgore mislo o meni, da se još dodatno okome na mene. Dakle, to je naravno lingvistički posmatrano jedan jezik, politički posmatrano to je pet jezika, pa sad odvoljevam kako hoćete. Malo pre ste ponovo pomenuli Voltera i Kandida i Kandidov vrt. Pa da mi na pamet jedna stvar, naš se intervju približava kraju, razgovaramo već duže od sat i po. Znate kako je Volter ispraćao dosadne goste iz svoje kuće, a pritom ja ovde računam da sam gost u vašem životu i da ovaj intervju, eventualno njegova dužina bi mogla vama zasmetati. Volter je glumio padanje u nesvest. Tako da znate, ako možete, strpite se još sljedećih 20 minuta da ne padnete. Dostojevski je glumio povremeno, ne često, ali jednom sigurno ovaj napad epilepsije. Tako da kad smo dojadili gosti. Zbog relativne kratkoće intervjua morat ćemo da preskočimo nešto o čemu sam hteo razgovarati. Recimo da pomenemo činjenicu da su vaša dela dramatizovana i u pozorištu, i na filmu, i na radiju, i na televiziji čak. Svemu ono čime se bavi, recimo, Beogradski fakultet dramskih umetnosti, vaša dela su već prošla i igrani. Nisu jedino još u pozorištu. U Portugaliji je biblioteka igrana na pozorištu. Mislio sam u Srbiji, u inostranstvu je. Ja bih iz toga onda rekao da vas ima prosto u svim medijima. Jeste, ostalo je ovo tužno da je Beogradska televizija otkupila prava za vašu trilogiju, čini mi se, ili samo za prvi deo trilogije. Za roman Poslednja knjiga su otkupili prava. To je taj prvi roman u kome ima srpskih imena i prezimena, kad ste odlučili da eksperimentišete sa trilerom, je li tako? Da, tako je. Otkupili su prava, izvinjavam se. Otkupili su prava i nije došlo do snimanja, a zapravo nikad nisam razumeo zašto. A pritom je jedna mala TV stanica, Studio B, Oni su ekranizovali. To mi je žao. Tu ima jedan tužan moment, naime, i to ne odnosi se na mene, nego na Petra Kralja, velikog majstora. Oni su ekranizovali moj ciklus priča 12 zbirki i ta serija je nosila naslov Sakupljač, ona je iz 2005. Ako se ne varam, daleko mi je već to. I trebalo bi, i snimljeno je 12 epizoda, od kojih je pet montirano i u tom času dolazi do promene na čelu kuće, odlazi tadašnja glavna urednica koja je... Privatizacija je izvršena u tom trenutku. Jeste. I onda dolazi jedan drugi građanin koga sve to duboko ne zanima i nije ga zanimalo prosto da nastavi, da se taj posao minimalan dovrši, da se montira taj snimljen materijal. To je posljednja filmska uloga Petra Kralja. Hoćete reći da je snimanje do kraja završeno i samo nije urađena postprodukcija? Tako, upravo to sam teo vam kažem. Oni su pet epizoda završili u postprodukciji i to su emitovali. Sedam epizoda, to se stoji dalje i kod reditelja, i ako još neko čuva u Studiju B, ali sačuvano. I to je minimalan ulog da televizija sa Studiju B, ako hoće, to napravi, ali njih to očigledno ne zanima. Puriša Đošević je snimio jedan kratkometražni. Dugometražni film u kome glume neki od naših najboljih glumaca srednje generacije. Tadašnji bračni par. Da. Mićanović, ako mislite na film 2. Da. Pa mislim da su tu
čak dva bračna para, da je to Branka Pujić sa, e, da, sa, tako, sa svojim mužem. I to, ti ljudi su to radili bez honorara, tako iz poštovanja i prema Puriši Đorđeviću i prema delu koje je snimano. Hteo sam da kažem, evo, mi sad tu temu za praktično iscrpismo, ja sam hteo da ostavim prostor da pričamo o onome što mi se možda čini, izuzimajući vaša dela, vašom pravom vokacijom, a to je kurs koji ste tokom 10 godina ili ono čime ste se bavili na... Da, kreativno pisanje na filološkom. Vodili ste kurs kreativnog pisanja, možemo mi to da izgovorimo i normalnim rečima, bili ste učitelj umetničke proze, je li tako? Ili bili ste majstor, umetničke proze? Recimo, kažemo mentor umetničke proze. Na filološkom fakultetu u Beogradu, to je trajalo od 2007. do 2017. Tako godine. Je. Vi ste za to vreme prošli sva zvanja akademska, pa ja sam docenta, tamo došao preko... kao docent i izašao kao redovni profesor. I penzionisani ste 2017. godine. Jesam, u 69. godini ja sam kao redovni profesor dobio još one dodatne 3 godine i da mi je zakon se sprečio, ako vam ja sada izgledam kao mentalno još prihvatljiva osoba, onda sam i mogao da nastavim tamo da predajem, ali je zakon se tome usprotivio. Ono što jeste tužno, to je što je fakultet ugasio predmet odmah. Prvi ste uveli, vi ste tako prvi profesor formalno, u... Da. Jedan drugi tamo profesor je imao, ali u nekom vrlo nejasnom fakultativnom vidu za... je radio nešto malo eksperimentalno, ali to se nikad nije dozvalo ni kako je radio, ni šta je radio. Tako da ovdje kod mene postoji trag, dakle postoji knjiga koja je objavljena, koja je o kreativnom pisanju, Pisac od gline, Springer je izdao i izdao je Filološki fakultet pre toga. Filološki fakultet izdao 2013. godine i to je zapravo prva, kako da vam kažem, zbilja prva knjiga, ne o kreativnom pisanju, bilo je nekoliko pokušaja ranije, ali prva onako, kako da vam kažem, profesionalna knjiga o kreativnom pisanju. A vrlo je zanimljivo da je Springer, koji se inače bavi objavljivanjem naučnih dela i tamo imate od Nobelovaca pa nadalje, da biste prošli, da vam Springer objavi knjigu, tu treba da preživite razne filtre i sita. Engleski Springer, odnosno vašingtonski ili evropski? To je sve jedan jedinstveni, ovo je evropski, ali oni objavljuju na engleskom. Tako da taj, dakle, sedište formalno Springera je danas u Švajcarskoj, a redakcija je u Heidelbergu u Nemačkoj, a važi za svetsku izdavačku kuću i čak nije me ni interesovalo čije je kapital danas tamo i ko je formalni vlasnik, ali uz Oxford University Press i Cambridge University Press, to je najjača evropska, a onda i svetska naučna kuća. E, oni su objavili prvi put jednu knjigu o kreativnom pisanju i to tu moju knjigu. I sad je meni bilo, kako da kažem, bio sam u velikoj nelagodi, jer kad je knjiga izišla, bilo mi je teško da im kažem, nisam čak ni rekao da je upravo ukinut predmet. Dakle, kad sam ja otišao u penziju, oni su tamo ukinuli predmet i sad tog predmeta koji smo imali i bili jedan od, čini mi se, prominentnijih evropskih fakulteta koji imaju, dakle to nemaju mnoge evropski, mislim na kontinentalnu Evropu to, dakle od svih mogućih tih drugih centara akademskih evropskih gde se predaje kreativno pisanje. Springer objavljuje knjigu u kursu kreativno pisanje na Filološkom fakultetu, a Filološki fakultet gasite predmet. Ali to je tako kako je. Zbog naših gledalaca, imali ste navalu studenta, to je fakultativni, je li tako, kurs po Bolonji, izborni je, ne mora se... Imali ste navalu studenta sa vašeg fakulteta, imali ste studente sa drugih fakulteta? Pa dolazili su, da, to je koji su dolazili. Vi ste imali problem kako da se rešite, kako da svedete broj? E, to je bio dramatičan problem i on me nagnao da smislim celu strategiju zapravo da odvratim studente od svog kursa. Nije bila stvar da ih ja privučem. Meni se recimo na početku kursa događalo da se javi više od 80 njih, a mesta ima za 25. I to bi se moglo smatrati prevelikim brojem za mentorski rad. Pa ne, da, u Americi, da predajete u Americi, vi imate ne više od 5 studenata, vi im na početku kursa date da pročitaju 5 priča i vidite se... Ajmo da ovo rezimiramo zbog naših gledalaca. Vaš
Vaša metodologija i ono što ste vi izlagali sabrano je ili esencija toga što ste vi izlagali tokom tih 10 godina vašim studentima sabrano je u knjizi Pisac od gline koji objavljuje najugledniji ili jedan od par najuglednijih svetskih izdavača u oblasti naučne akademske i naučne literature. Tako. Imate priznanje od samih studenata koji vas na internim evaluacijama ocenjuju visokim ocenama, to se vidi iz ogromne navale koje imate. Kurs drži čovek, vi, koji ima izvanredno međunarodno priznanje u sabranim delima, u broju dela koja su prevedena, objavljena. Vi ste afirmisani pisac u svetu u trenutku kada vodite taj kurs. Ono što se nameće kao jedino racionalno jeste da fakultet na kraju vašeg kursa od vas traži da pripremite sve što je potrebno u poslednjoj godini svoga rada da se osnuje katedra za kreativno pisanje na fakultetu. Zašto, pitam vas, ne mora znati da vi znate ovaj odgovor, ne mora biti da znate odgovor, ali pretpostavljam da ga možete naslutiti. Zašto fakultet, Filološki fakultet u Beogradu nije dobio katedru za kreativno pisanje kada je imao sve što je potrebno sa stručne strane ili sa kadrovske strane da formira sobstvenu katedru? Da, pa najkraće rečeno zato što se tome žestoko protivile katedre za srpski jezik i književnost. Naime, zato što su, recimo, previše konzervativne, zato što, recimo, ja nisam bio po volji, zato što to nije išlo preko njih i uopšte tako. To su delovi uobičajenog akademskog života. Vi govorite ipak o nekoj vrsti akademskog blata i pa, onome što bi nas u dužem periodu godina moglo tako, svesti da na mnogo nižu tačku nego od one na kojoj smo prethodno bili. Mislim, jedina je šteta što kursa nema, jer se on pokazao kao vrlo dragocen za studente. Niko tamo nije radio tako prilježno sa studentima na tome da oni poboljšaju svoj pisani srpski. I ti mladi ljudi koji su dolazili kod mene su odlazili sa mog kursa ne kao formirani pisci, to niko nije ne očekivao, ali svakako kao ljudi koji su uspjeli da se mnogo, mnogo, mnogo bolje nego na početku izražavaju na srpskom. Tamo se podrazumeva da, zato što vam je srpski maternji, da vi dolazite tamo sa besprekornim znanjem srpskog, to je veoma daleko od istine. Zašto to sad, zašto su baš srpske katedre, te za srpsko jezik i književnost bile toliko napadno protiv, dakle, mog kursa, nek to ostane za mene jedna večna tajna, nije ni bitno, ali na jedine šteti velikoj su studenti. Osim ovoga što ste radili petkom, 427 beše slušalnica, tako, u kojoj su išla vaša predavanja. Postojao je i takozvani letnja škola. Da, letnja škola pisanja za građanstvo. Ko je hteo da plati 100 evra, tako? Tako je, taj je mogao da se druži sa mnom na jednom intenzivnom kursu i sad moje... Koji je fakultet organizovao tako? Koji je fakultet organizovao u letnjim mesecima kada je prazan i to je izvanredan prijem imalo i to je išlo iz godine u godinu i sad kad se završilo tamo, nema ni toga više, ja sam... Čak ni toga što je fakultetu donosilo prihod? Pa nema ga. Dakle, ja sam više nisam na fakultetu, tamo je, kad odete sa fakulteta, onda nekako im se izgubite iz vidnog polja. Ali sam ja to držao u susednoj zgradi na Kolarcu, ali je mnogo važnije ovo. Dakle, ja sam nastavio da radim privatno kod kuće, ali evo, dakle, te ljude koji sam upoznao na tom letnjem kursu kreativnog pisanja, njima se to... ili mnogima, među njima se to veoma dopalo i ja nisam mogao tek tako da im okrenem leđa kad je prvi put upriličen kurs 2008. i kad su istekle ta dva letnja meseca i kad više nije moglo biti reči o letnjoj školi kreativnog pisanja, ja sam otišao i pitao dekana šta da radim, jel možemo da nastavimo vam interesovanje. Tamo su zbilja ove skučene okolnosti, nema slobodnog mesta i onda mi je, ja sam rekao, ono najjednostavnije rešenje i zapravo generalno vodi i kući. I ja sam to i uradio, dakle ja sam rekao možemo da nastavimo da radimo kod mene, nema razloga da ne radimo.
I evo sad, pošto se sve završilo, ja čak radim sa tri grupe i veoma se ponosim tome da time, dakle, ja tri grupe dolaze kod mene nedeljom, ponedeljkom i utorkom. Ja viđam divne, sjajne ljude koji odlično pišu i sa kojima je pravo zadovoljstvo raditi, naročito ova grupa koja dolazi utorkom, gde je sedam dama koje su prosto izvanredni pisci i nadam se da će uskoro njihove knjige početi da izlaze. Neki od vaših studenta su umeđu vremenu postali objavljivani pisci? Da, da. Zavod za učbenike sjajnu stvar uradio kada mi je omogućio da pokrenem ediciju Mladi glasovi, gde sam ja objavio četiri knjige, dakle, studenta. Ti koji završe moj kurs, oni kao studenti mogu da dobiju najviše desetku, a oni kojima sam u iskušenju da dam jedanaesticu, oni se kvalifikuju da im knjiga izađe. I izgled četiri najbolje knjige koje su napisane u okviru kursa su izišle u toj edici. Tako da, a ovde, evo, vraćamo se na Polaris. Dakle, kada ste pisac koji počinje da se oglašava kao pisac, onda vam u današnjim izdavačkim kućama saopšte sledeću vest da je vaše prozno delo koje ste im ponudili odlično, ali da one ne objavljaju, kako to kažu, evo ga jedan neologizam, neuvedene pisci. Nego da se vi njima javite kad se pročujete, odnosno kad dobijete Nobela, recimo, onda će vas rado razmotriti. E sad, za one koji nikako ne mogu da nađu ni jednog drugog, dakle, izdavača za ovo što završe radeći sa mnom, ja sam oživeo Polaris u smislu da Polaris ima sada jednu mikroediciju koja se zove KP, dakle, to nije ono na što bi se najpre pomislili iz jednog ranijeg vremena, to je kreativno pisanje u koje je izašlo maltene 20 knjiga tih ljudi sa kojima radim. Ima jedna kineska izreka stara, i sa time završavam ovaj intervju, koja kaže da pravi čovjek treba da oduži tri duga prema prirodi, prema čovečanstvu i prema nebu. Prema čovečanstvu tako što će imati decu. Vi imate dva sina blizanca, Andreja i Uroša. Dug prema nebu, kažu Kinezi, treba da oduži tako što će napisati knjigu. Vi ih imate previše, 30. Od toga su 22 prozne. Veoma su čitane i veoma su poštovane. Istina, u 23 zemlje sveta, ali ne baš pretvarano i u našoj zemlji. I ovaj poslednji dug, dug zemlje, tako što će da posadi drvo. Kako stojite sa sađenjem drveta? Pa ja ispred sebe na prozoru, moj radni sto je uz prozor i na prozoru stoji jedna saksija na kome se nalazi nešto, nisam ni znao kad sam to dobio na poklon, drvo novca. Više mi je prijao neki drugi naziv, ali to je čarobno drvo u koje gledam svakoga dana i koje kao da jesam zasadio. Tako da ono raste polako, živo je, ja sam još živ. Šta se više može poželjati? Niste posadili drvo, nemate plac negde? A ne, plac nemam, ali imam tu saksiju. Znate, tu saksiju. Ovo ima jedna druga kineska poslovica koja meni znači u nekim prilikama nešto. Kaže, onaj ko očekuje konjanika mora dobro da pazi da otkucaj svog srca ne pobrka sa batom konjanika. Jednom su vas pitali za kroki u koju bi to rečanicu moglo stati onog gde ste sada, ono što živite. Vi ste izrekli ovo, smerno i ponizno se nadam da nisam živeo uzalud. Da, to su me pitali zapravo šta bi mi prijelo da stoji kao nekakav ispis na nadgrobnoj ploči. Onda se ja ne volim te nekrofilne teme i mislim da sa njima bi se najradije šalio, ali to bi imalo smisla, da, jer najgore što vam se zbilja može dogoditi to je da kad dođe ono vreme za se podvuče ta završna crta, rezime jednog života, da se ispostavi da čovek žive uzalud. I naravno niste živeli uzalud. Pa ostajem. Što planirate još da uradite? Kao što rekao, ostajem usmerno i ponizno. Znači, koje su mi ambicije sad? Vi već pet knjiga unazad kažete, ovo mi je poslednja knjiga. E da, od poslednje knjige. Izgovorite rečenicu,
da je jedna od najvećih veština koje pisac treba da zna, to je kada treba da stane, da mu njegova književnost ne bi počela da propada, i vi uporno, ali bez ikakvog opadanja kvaliteta, nastavljate da pišete svoje knjige skoro 10 godina, pošto ste najavili poslednju. Da, naime, ja bih voleo, i na tome sam se već svojski radio, recimo jedno vreme unazad, da mi bude najzad izveden jedan pozorišni komad koji je gotov i koji se nalazi u jednom pozorištu i čeka na procenu. Koji je radio dramatizaciju? Ili bi to možda otkrilo koje je onda? Ne, ja sam radio sve. Ja sam zapravo jedan koloplet svojih priča transformisao u dramu. Volio bih da mi izađe ovo veliko izdanje, kritičko izdanje, luksuzno izdanje Zlih duhova. I volio bih da kažem još jednu stvar u prozi. I recimo da sam i tu napisao prvu rečenicu. I čak mogu i da je kažem ovdje. Zvolite. Ivana je nestala. Puno vam hvala na ovom intervju. Moja čast bila. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Bila je ovo 101. govornica i u njoj profesor dr. Zoran Živković, najuspešniji književnik sa prostora bivše Jugoslavije.